tih koliko smo živjeli tamo 16-17 godina, nikada nikoga nije udario, ni čvrguča. Ja sećam, Zlatica prvi put su se pojavili, ona je Rolšoje, pa u Užičkoj ulici su deca kineskog ambasadora to vozili i onda Zlatica došla, kaže, dedek, ja bi te molila, ako bi mogla dobijem Rolšoje, vidim tu ima. On je pitao, kod ko ima? Pa kaže, deca, kaže, od kineskog ambasadora, kaže, imaju druga deca, pa kaže, nemaju, nisam videla. Pa kad budu sva deca imala, imaćeš i ti. Nikada nije bilo nekih konflikata između nas i Jovanke, nijednog. Tu je bilo, pogotovo prema Zlatici ženskom, i nežnosti i sve. A ja sam čak se u onom najranijem detinjstvu dosta vezala za nju i onako uvek mi je bila jako lepa, uvek mi je bila, sećam se jedne godine na Brionima je pustila kosu, inače uvek imala skupljenu kosu koja je bila do ispod struka. Onda sam ja češljala i to je onda ona jedan put rekla, vidiš, kaže, ono ostrvo, a pored Vange, blizu, tamo ćemo i sljedeće godine ti i ja da odemo, ja da odsečem ovu moju grivu koja mi je teška, a ti da ti se malo popravi kosica, jer ja sam imala jako slabu kosu. Svako leto, znači ona 3 mjeseca školskog raspusta i onih 15 dana zimskog raspusta provodili na Brionima. Brioni su bili jedno odmaralište za starije ljude, za nas decu nisu. Za nas je to malo bilo naporno, jer to je bilo samo plaža, ručak, plaža i to u tišini, jer gosti spavaju ono posle podne, onda uveče u 8 sati je u Letnjoj bašti film bio i to se odgleda i na spavanje u tišini, isto da nekog ne probudimo. Šta si u Beogradu pričao o komunističkom princu Titovom sinu Žarku? Ma to niko živ, ja nikad o tome nije smeo, niko predamno me priča. Niko. To je jedno. Drugo, ja samo znam jedno. Ako razumeš, se pojavi negde ti Žarko. On onako kad ga ljudi vide, on je stvarno markantan bio. Oni ga vide i kaže Titov sin odmah. I ako je slučajno videli ga da je se u kafani ili popio nešto, onda je on pijanica i propalica i ako se još negde desilo se da se on posvađao s nekima. Može biti. Ovo je, ja tebi govorim ono što ja znam. On je stvarno bio dobričina čovjeka. On je volio staroga. Samo je bilo razočaran. On je bio razočaran, razumeš, i u majku i u oca, jer su ga svi napustili. Zato je verovatno u takoj situaciji, razumeš, on bio teško iskompleksiran, a pogotovo ruka i tako dalje, znaš, sve su to kompleksi, znaš, takvi. I onda normalno, čim je Titov sin, čim je Žarko onakav kakav je, čim ga vide negde, razumeš, makar razumeš i da nema ništa, ćemo nameti dep. I samo mogu takvi skotovi, a pogotovo oni oko Tita, kojima je jako bilo stalo, jer Tito je njega volio, koji su sa svim silama htjeli da ga razdvoje od Tita. Onda su mu namještali da je ovo, pa da je ono. Šta su mu namještali? Pa namještali to da se, razumeš, pijandura, da je razbio, razumeš, ne znam to, da je, ne znam ovo, čak i to da je, razumeš, on sam se pucao u sebe, razumeš, i ranio sam sebe. Takve gluposti. To su gluposti. I samo kažem, jednostavno tako ne može ljudi, to treba shvatiti. Treba tu ličnost shvatiti. Ja ti kažem, kaže bio, kaže mafije u Rusiji. Ma nije tačno. Ma nije znao gdje će bre. On je bio, razumiješ, jedva je čekao da završi neku školu sa onima Karenkovim domovima. Nije ni škole završio koliko je mogu. I prvo mu je bilo stalo da ode u vojsku sa nepunih 17 godina. Kad sam ga pitao, pa dobro, kako to razumeš ti sa Jovankom, vidiš gužva neka, kad je on meni kazao, onda, era, slušaj, bagra koja je meni nameštala, namestila je Jovanki, prvo pokušali su mene da odvoje od staroga i učinili su sve to, razumeš ti, da me naklevetaju. E, to je ista, razumeš ti, ta bagra. Kaže, uzela sada Jovanku pod svoje da bi samo oslobodila, da bi jednostavno ga odvojila od Tita. Samo je kazao jedan put, kad je kazao, razumeš, kad ga jedan put naljutio žestoko. Kaže, naljutio sam žestoko, razumeš, ja sam ga molio, stari, to nije tačno. To je nameštaljka, razumeš, time sada grdiš za to, pa ti mene brukaš, pa ovo, pa ono, ja te ne, to nije istina to. E, tada se, kaže, umešala Jovanka.
I kazala je, razumeš ti, stari, razumeš, na kraju to nije tačno, razumeš, meni je poznato da Žarko nema s tim veze. I kad mi je to rekao, ja kažem, ja sam se rodio kad mi je kazala. Pa zato je za mene Jovanka ostala velika. A da sam ja nešto uradio, da je to bilo tačno, ali jeste on je mene napao toliko da ja njega brukam, da ovo, da ono, inače, Bože, sačuvaj. Njegov život proučavali su mnogi. Istina koju su svi znali o njegovom životu i njegovoj vlasti bila je laž. Ko je zapravo bio taj čovjek? Josipova majka Marija imala je 14 djece. Njenom sedmom detetu dala je ime Josip. Marija radila kao služavka kod bogatog jevreja koji se naselio u Beču. Njegovo ime bilo je Samuel Majer. Zbog Samuela Majera, Marija je često trpela poniženja i zlostavljanja od strane svog muža Franje, koji je sumnjao u ljubavnu vezu između njih. Obreo se prvo u Sisku, a potom i u Zagrebu, gdje se 1911. godine zapošljava u radionici čuvenog majstora Knausa, gdje stiče stručno znanje o radu motora i počinje da radi kao probni vozač. Sa takvim znanjem Josip Broz krenuo je u svijet. Njegov put vodio ga je ka Beču. Josip Broz odlazi u vojsku Austro-Ugarske monarhije i služi vojni rok u austrijskom carskom puku u Beču. Ono što zvanična istorija neće zabeležiti je da upravo u to vrijeme Austro-Ugarska tajna služba intenzivno radi na planu stvaranja čovjeka koji bi bio krucijalan za uništenje Kraljevine Jugoslavije, kao što je Lenin bio za carsku Rusiju. Biografija Josipa Broza savršeno se uklapala u njihov plan. Proučavajući Brozovu biografiju, njegovi pretpostavljeni shvataju da bi koristeći njegovo ime, poreklo i život, omogućili lakše infiltriranje u narod čovjeku koji će bitno izmeniti istoriju Balkana. Ubrzo nakon završene obuke, Josip Broz dobija poziv za večeru u elitnoj vojnoj obavještajnoj ustanovi u Pečinu. Na toj večeri nekoliko visokih oficira Josipu Brozu predstavili su čovjeka koji je vrlo ličio na njega. Nakon popijene čaše vina, koju mu je poslužio njegov dvojnik, Josip Broz je umro. Bio je prevaren i otrovan. Austro-Ugarska je te noći uzela njegov život i njegovo ime. Ko je zapravo bio taj misteriozni dvojnik? Bio je vanbračni sin grofice Ane Ambroz i Samuela Majera, istog onog bogatog jevreja kod kojeg je Marija radila kao služavka. Nakon saznanja za ovu vezu, grof Franc Ambroz razvodi se od svoje supruge Ane i proteruje je svoje grofovije, ali prihvata staranje o malom Josipu i pruža mu aristokratsko obrazovanje. U toj grofoviji Josip će naučiti više svjetskih jezika, uči mačevanje, ples, jahanje i da svira klavir. Posebno se isticao njegov dar za lov i neverovatna spretnost i ljubav prema oružju. Samo čas, čekajte. Dobro, ne treba, mogu ja i Beša popiti viski. Da vidimo nas. Pa ja ću viski ja popiti, si ljubav predsjednika. Za ove 30 godine, 30 godine viski nije mnogo. A je nudio tebi da budeš ministar ili žal? To je druga stvar. To je jednog dana, razumiješ, kad je on vraćao se, razumiješ, iz Briona, došao je, razumiješ, kod mene u kancelariji i kaže meni, slušaj Brera, stari zna o tebe mnogo dobro, baš ovim riječima. Ti, kaže, vidim da si uspešan direktor, salon si direktor, kaže, što ti ne bi bio ministar? Ja bi, kaže, pomenuo starom, razumiješ ti, ili je rekao, da, pomenuo sam ja starom, da bi Era mogao da bude ministar. A stari mi je rekao, pa dobro, vidi, dogovori se s njim. Kaže, to je on meni rekao. I kad je on meni to kazao, ja mu sam kazao, pa slušaj, ti si stvarno kreten. Kako ja da budem ministar, si šaša, bre? Ko je ta Era, hoće sutra, ko je? Ona je Dolan, baš sam pomenuo. Ona je Dolanc i njemu slični. Kad budu sutra čuli da je neki Era postao ministar, ko je ta Era? Mene bi bre Žarko nestalo za 24 sata. A on me gleda ovako pa kaže, ujebote Bog, pa kaže, tako je. Pa tačno tako. Otkud ja da budem, razumeš ti, ajde, i to pomenuo sam, Dolanca i društvo koje, razumeš, koje je namestilo sve to, razumeš, i Jovanki, a da ne namesti Eri. Kad je on došao posle, kad se već on
pod pritiskom Tita, jer čovjek je bio premura, volio ga, naš kao sin, nema govora. A Žarko neće da dođe, moraju, oni su njega zvali, jurili, okreli, ma ne dolazi u obzir. Meni neko nešto da da, pa moj cari, ma neću da razgovara. Onda kad su ga ubedila i Zlata, ova njegova treća žena, ona je ipak ubeđivala ga, odnosno njena majka, jedna divna učiteljica u penziji, znaš što je kazala, pa Žarko, po Bogu, slušaj, ne možeš ti sada razumiješ, ti vidiš da je stari, skoro razumiješ, pred grobom. I onda se Žarko prihvatio da dođe kod njega na Brione. E tada je on počeo, razumiješ, da dolazi na Brione, kad ja zovem Zlatu telefonu, gdje ti je čovjek, kaže na Brionima, jebi ga, pa kad će doći, pa kad doći, znam. Boga pitaj. Posle toga jednog dana došao kod mene u Fabeg, razumeš, kod direktora, kao direktora, a ja ga molio večno, nemoj da mi dolaziš, molim te, u moje kancelarije, kod preduzeća, muka me vatala, Žarko, pa slušaj, znaš kako, nemoj, pa dobro, jebi ga, moram te vidim, znaš. E onda on je meni rekao doslovce to, kad sam ga ja pitao, dobro, kakva je ovo Žarko, ti si sad da sa starim tamo, razumeš, kakva je ovo gužva, razumeš, sa Jovankom. On je meni doslovce života, pamtim, dobro rekao, slušaj. Znaš šta je era? Ti, stari boluje zbog Jovanke. To sam ja primetio. Ali znam tačno da su bagra namestili Jovanki da bi ga odvojili od njega. Pa sam onda, kaže, iskoristio priliku kad sam se jedan put šetao s njim po Vangi, on i ja. Pričali smo bez veze neke stvari i ja hoću da kažem sada, da mu kažem otvoreno šta, znam da ga boli Jovanka ko do Boga. I ja hoću da mu kažem, slušaj, bagra ti je namestila stari, hoću da mu to kažem, pa počeo sam da pričam stari, ovo sa Jovankom, razumeš ti. Nameštaljka je strašna, to što sve pričaju, to nije ništa tačno. To su namestili isti oni koji su nameštali mene da me posvađaju sobom. To su se Jovanku, da bi se oslobodili, da bi razumiješ, odvojili tebe od Jovanka, odnosno Jovanka od tebe. Kao što su htjeli da odvoje mene od tebe. E, ta bagra. A onda je Tito se delito i kazao, slušaj, prekini, tu ranu mi ne diraj. Jovanku. Ovako je kad je. Tu ranu mi ne diraj. I nemoj nikome da priča da si ovo sa mnom razgovarao. To mi je Tito rekao, stari mi je to rekao. Kad smo se šetali na Vangi, jedan nas, dvojica sami, što se Jovanke tiče, i kapak, za mene je bio to kapak. To je druga priča o Jovanki, razumiješ, koju sam, kad sam ranije, ono kao rekvalescent bio tamo, kad je on kazao, onaj divan čovjek. Kad je ruski oficir ranio Žarka u klubu Kleopatra, Jovanka je brinula o njemu. Ne, Jovanka je tada bila u dvoru, ona je bila bog i batina. E sada, njega su normalno sa svih strana gledali, ali je, on kaže, ali Jovanke, ja ne mogu da zaboravim, razumeš, jeste, kaže, razumeš, na kraju ona bila tu, ali ona je, kaže, uvijek meni gledala da pomogne, da mi pomogne, ako treba da kontroliše one koji me previjaju. I zato je kod mene Jovanka ostala veliki čovjek. Kaže, on to kaže, i ja sam, ja kaže, nemam šta da kažem drugo. A znam jedno jedino da je mnogo bila zaljubljena u staroga i da je stari bio mnogo zaljubljen, samo sad ne mogu da kažem da li je volio ili zaljubljen jer ja ne mogu se sjetiti. Znam da je to jedno dvoje rekao u nju, ali to se čutalo i dalje ništa. To je ceo, kaže, razumiješ, dalje, posle toga ja sam se, koliko sam se, ako sam se sreo s njom da se pozdravim, toliko, razgovor nikakav nisam imao, ali sam takav razgovor imao. To je njegov susret sa Jovankom dva puta, kaže, razumiješ, onako gdje on o njoj govori. Žarko ti je rekao da i Tito zna za tebe. Jeste, i to mu Bujas rekao. Ko je Bujas? On je bio... Bujas je bio upravnik dvora. Kome je Tito... Pa ko bola, razumije se, zna, ovaj neće da prije, ovaj da uzme nešto, da gladuje, nema, umrijeće od gladi, neće tražiti. Od Tita, od oca. Ma Bože, sačuvaj, ni od koga. Oni su onda njemu ponudili da bude referent za naoružanje u Ministarstvu unutrašnjih poslova, razumiješ, ovoga, savezno. Tek toliko da je mimo platu, znaš. I kažem, kad je on
dolazio, Bujas kad je doneo, razumeš li, te razumeš, ovaj, džakonije, tri sanduk, tri velike kutije. Hran. U Sintiću 26, šta ja ne znam. Glavno je noć, uveče. Zove me telefonom u Kolarčevoj, Tereza, plače, sva ubije se, plače. Era, molim te, dolazi. Šta je? Ja mislio da je prebio nju, razumiješ, pobičaj, on je znao da istuče, razumiješ, da je debelo. Naš, žene je stalo znao da istuče. I ja šta ću kuću, zaždijem, razumiješ, od Terazija pa trčeći sve do Sitničke. Znaš gdje je Sitnička, to je odmah preko puta onoga grafičkog zavoda tamo, razumiješ, odmah tu. I ja dotrčim kad unutra vidim jednog čovjeka, razumiješ, gospodin čovjek, nije uniform. I vidim dvojicu, trojicu vojnika. I ja ulazim unutra, razumiješ ti, i na jedan put, razumiješ, a ovaj Žarko unutra, ova plače, Tereza plače, ovaj čovjek se ukipio, stoji, i ja ulazim i vidim ovo, on izvitoperio to ovako. I ti si došao, majko, ti jebem, razumiješ, ovdje. To je takav razgovor bio ne. I ja kažem, šta je? Tereza, šta je? Ne smijem da ti kažem, znaš, neće da primi ovo što je drug Buja se zvedonio. Šta ne da primi, veli? Šta hoćeš ti? Ti, be, majko, nemoj da se mešaš ti u meni. Ti da jedeš govna, veli. Života mi, to su istina. Čuti, inače će zlo biti između tebe i mena. Nije prvi put da se istučemo na zvojica. Ulazim ja, ova uplakana, razumeš ti, dete vrišti. Ovaj čovjek stao ukipio se, razumeš, taj Bujas. Vojska stoji tamo, do 2-3 vojnika tamo na polju. I ovaj viče meni da mi jebe majku, razumeš ti, sve što treba, razumeš šta si ti došao. Ja kažem, slušaj, kretenu. Nema da praviš cirkus ovde, nego izađi napolje. Ovako. A ja sam jači bio od njega. I ja njega zavrat, jer ja samo bojio sam se njega, razumeš, jer on kad hoće se pobije. On uvati u njegovu desnu ruku, razumeš, koja je sva od čelika odavde. Pa kad to tresne nekoga, taj najebu. Znaš, e ja sam se toga bojio, a inače ja sam bio jači od njega. I ja njega zgrabim za vrat, razumeš ti, i uzbacim ga napolje, iz toga i zaključam vrata. Druže, Bujas, o čemu se radi? Kaže, evo, stari mi je rekao da donese, razumeš, ove tri kutije. Ja sam donio, kad je vidio, poludio i istero i mene i sve živo, izudaro Terezu, dete vrišti, ne zna šta da radim. Ja kažem, vidim da Tereza vama ima poverenja, pomozite ako možete. Ništa vi ne brinite. Ajde, velim, Tereza, daj, raspakuj to. A raspakuj, razumeš, ona raspakuje sve ono svega i svačega, razumeš, a sad ja... Šta je bio? Ma, džakonija svakakih, samo što sam ja zapamtio, nema ni jedne flaše rakije, ništa za piće. Ali što sam zapamtio, to su bile tri jegulje ovako velike, sveže. I ja zato prvi put u životu vidio jegulju, da mi je šta li ovo, majku mu, velim. I ništa, ja kažem, Tereza, slušaj, sve ovo raspakuj, mene pusti njega, znaš, ti pusti mene. I sad na jedan put ja otključava vrata, ono svašta. Izlijeće ona, kaže, počeo si prvo da prati po mojoj kući, razumeš ti, da se praviš važan i tako dalje, ne di govna, nego čuti. Inače će biti bitke. Imaš da čutiš. Ja, kaže, ovo da vidim, Bujas, da nosiš to. Ne, druže Bujas, vi sedite tu, a on ne sme da pipne ovo. Ja to neću da pipnem, ne moraš. Manje ću guzicu veliku. Nema. On je bio spreman pre da gladuje zajedno sa ženom i sinom, nego da otita primi... Ma kaki ni da čuje nešto, bre. Ma nema govora. Da zamisli da neko, da on ide da potraži neko, da kaže ti to je, razumeš, rekao to, da ti dam, je tam. Možete si kupičku materno odmah. To je takav čovjek. Ne dolazi u obzir, ne samo to. Taj je samo znao da da, ako ima posljednji zalogaj. A da on uzme nekome, Bože sačuvaj. Ili... Da on nekoga zamoli za tako nešto. Čekaj, šta je rekao Bujas posle Žarku? Kad je Tito saznao da... Žarko je se posle toga malo, razumeš ti, na kraju kad je kazao neću da okusim ništa od ovoga, ne moraš, ti Tereza lepo ovo raspakuj pa ostani tamo, znam da ne imaju ništa. Bre. Ti ostavi ovo, a ti samo pipneš, razumeš ti, kazao da nećeš, ne smije da pipneš. Tako, međutim, onaj Bog zna kako čovjek koja je Bujas je bio zahvalan, znaš kako? E sada, to je prošlo. Važno da je posle par mjeseci u zezanju Žarko meni kaže, ere bre, znaš li da stari zna o tebi? Bako se smeje. Uf, važno, kako možda zna on o meni.
Ma kad ti kažem, buja smo sve ispričao, šta sam ja napravio tamo, kakvu svinjariju, on kaže, kakvu svinjariju sam napravio, šta si ti uradio. I kaže, Bujas mi kaže da je rekao Tito, da je stari rekao, nikad nije kazao Tito, da je stari rekao, pa Boga mu, koji vam je ta era, razumiješ ti, da on i ovog luđaka može da smiri. Oko čega su se Tito i njegov sin Žarko posvađali? Ne, on je sam napustio. On je kazao, ucenio je Tita, kazao, potpisuj mi rešenje za demobilizaciju koje stoji na tvom stolu, moju molbu. Neću da živim ovde. Neću. Ili ću ti napraviti skandal ako mi ne potpišeš. I on je potpisao, čovjek, razumiješ, demobilizaciju. Ali čim je potpisao... Šta je Žarko radio po noćnim klubovima Beograda? Govorilo se da pijanči, da se tuče, da razbija sve od reda. To ja ne znam. Sa mnom dok je... A šta se pričao? Sa mnom dok je bio. On je samo jedan put, kad smo bili skupa na dočeku Nove godine, 52. mislim, bila je Tereza, bila je moja žena, bila je toga Gruje, njegovoga, razumeš, ovaj šofera koga on jako volio, žena, i bila je Draganova žena tog kapetana, četvorica nas. I onda smo dočekali nas osmoro, smo dočekali Novu godinu u Grandu. E onda smo tu bili, pa onda posle smo najurili žene kad je završilo, to ćemo mi da vidimo negdje nekoga, znaš kako. Znaš, Dragan je bio na Čevlejsan, Žarko nije, Gruja pogotovo, a ja pogotovo, nema govora. I onda smo svratili, ajde, gdje ćemo da hodamo, onako ko gluve kučke, posle ponoći, i dođemo gdje je sada Lutrija. Tamo je bila jedna kafana. I u tu kafanu, ajde, tiđemo u tu kafanu i sednemo nas četvorica, bez žena. I onda, razumiješ ti, šta ćemo kućemo, razumiješ ti, ni Žarko i ja, ni Gruja, ne pijemo, ne, Žarko ne pije ništa, samo je, razumiješ, on je njegovu pola litra vina popio ranije i gotovo više nema. E, ali je zato Dragan bio mrtav pijan. I sada sedimo naš četvoru, Dragan, Mumla, pijan, a trojica, četvorica mladića za susjednim stolom. Sede, razumiješ ti, i počeli da dobacuju, a Žarko imao kožni kaput. Dobacuju nešto, razumeš ti, tamo, ovamo, baljezgaju okolo, razumeš, pijani, znaš. I sad, mi ćutimo, razumeš, i Žarko i ja, svi ćutimo, razumeš, stvarno nema smisa, bitange, razumeš, tako je narod sluša. A Dragan, kako ga lud, on je bio isto budala. On uvati, ustane i pođe kod njih, razumeš, da njima priča kakav je to način, razumeš ti, da oni tako rade, pa na njih, a oni ga popadnu da ga biju. A Žarko izleti, razumiješ, za njima, a ja za Žarkom, Gruja siromak ćuti, sad će on bio omanji čovjek. I sad na jedan put nastane gužva. Nastane takva gužva da njih trojica, trojica Boga mi, navale, razumiješ, sada na Dragana, navale sada Žarka i počeo da viču, daj tog u kožnom kaputu, majku mu jebem, viču. I sad kako poleti ona jedan, razumiješ, otuda, ja stao sada, ja konobari, četiri konobara drže, zovno ja, manj ljudi, dajte malo, zaustavite tu gužu. Onda, razumiješ, on kako stoji Žarko, razumiješ, i drže ga konobari. Znaš. I onda, a ja naprijed, a ona dvojica, razumiješ, trojica nalijeće jedan po jedan, da udari Žarka i preko mene. I onda kako... ja se omaknem pa kažem njemu Žarko, pusti, nemoj da se otimaš. A onaj promaši, razumiješ, mene pa udari Žarka u bradu. I jao, ljudi, slušaj, četiri konobara njega drže. Kad je on riknuo, razumiješ, i ta su četiri konobara otišla u četiri pičkomaterije. Jednostavno. Poletio, znaš šta, i ono, znaš, i samo mene kaže, majku ti jeven, ti mene brani, ti mene držiš da me oni biju. Znaš, i kako skoči na mene, on me ovde ugrize, ovde, i tu sam imao ožiljak. I prokrvari mi je bio sve, znaš. Ali onda, a ona dvojica, razumeš, pobigo še, razumeš, sad ja onoga drugoga sam nekoliko puta udario, dobro. E, onda sam prvi put, razumeš, bio se ustrojija. Jedan put, prvi put, vidim Žarko vadi pištolj. I ja, šta ću sad, majko, nikad nisam, niti sam znao da on ima. Izvadi pištolj, ja kažem, Žarko prekide, kažem, sklanjaj to.
On samo pogleda me ovako i ništa, samo zaždi napolje. Izlete tamo u onaj, u ono sokače, razumiješ li, kako se zove, ono sokače tamo što se zove... Čumićevo sokače. Čumićevo sokače. To su bili neke straćari i tako dalje. On je tu izletio, razumiješ li, s pištoljom i sad Gruja i ja, Dragan pijan, razumiješ li, nema ga, pola ga nema. Gruja i ja ne znamo šta ćemo. Prvo, razumiješ li, posle toga, razumiješ, on ode, nema Žarka. Ode, razumiješ, on, onda smo, razumiješ, ovaj Gruja i ja, onoga Dragana dovukli, ko blizu je to bila Kolarčeva, razumiješ, dovedemo Dragana, ubacimo tamo, jer sad idemo mi da tražimo Žarka, jer ne znamo gdje je, otišao je s pištoljem, sad zna svašta. I onda pravac, zapucamo nas dvojica, razumiješ, Sitnička ulica. I mi dolazimo, nema njega. Samo Tereza došla, razumiješ, sa detetom, zaspalo dete. Otkud, kaže, vi? Gdje Žarko? Ne znam, ni pobjegao nam. I on se pojavljuje na vrata. I prvo, kaj majku vam je, vem što ste došli. More, ne di govna, razumiješ, a i ohrabio se i Gruja. Znaš, pa, znaš, i on je tu. Čuti, ne seli. E, došli smo, gotovo. Razumiješ, i onda posle toga, razumiješ, normalno, razumiješ, on se smiri se, on takav je čovjek, on je u momentu budala, koji ja, posle dva minuta, on je melem, možda ga mesiš. Takav sam i ja isto. Na to smo se nas dvojica, razumiješ, i susreli kao, kao razumiješ, i psihički jednake, razumiješ, na kraju izgleda osobe. Možda sam s nekima posvađao, možda i potukao. Otkud ja znam. Ali to meni nije priča, ali nema... Ali kućama je volio da sa tom metalnom rukom tuče po glavi. E, to je bilo njegova odbrana. On ima desnu ruku, razumiješ, i do ovde, razumiješ, i osjećenu. I onda ima protezu koja je od gvožđa ovdje, znaš. I on kad gonio, vidjet ćeš ga kako drži ruku, razumiješ, na slici. On onda, znaš, kad smo bili tamo, razumiješ, kad je onoga jednoga maznuo, toga koji ga je udario prije nego što je izradio pištolj, kad su, znaš. On je zgrabio ga, pa kad ga je maznuo, razumiješ, preko glave, on se priturio, onaj. Jer to je gvožđa, kad udara, on imao snagu, strašno toj ruci. Znači on je čeličnom rukom udarao. Pa čelik, ali imao snagu i u ovom delu ruke. Ne može to tek tako. E, to je jedina mogućnost da on, recimo, se faktički i odbrani. Inače, nikad više, niti sam čuo, niti mi je rekao, niti sam vidio, niti je drugi mogao da mi kaže da je Žarko uzeo, razumiješ ti, oružje u ruke. Jedino oružje koje je pomenuo jedan put, to je da mu je Ante Raštegorac, ondašnji, razumiješ ti, upravni govor, tako. Da je on njemu, razumiješ ti, ovaj, kad mu je Tito, razumiješ, dao, razumiješ ti, pušku, divnu pušku sa posvetom lovačku, ovome Žarku, a onda bi se puvao malo, Ante kazao, daj mi Žarko da se puva malo s tim, i kazao mi Žarko nekoliko puta, majku mu jebem pokvarenu, razumiješ, zamiri, ja da mu tražim neću. A nikad, Bože, sad ću bi tražio. Ali odnese mi pušku i neće mi vrati. A tam je, to mi je od starog uspomena, kaže, sa posvetom. To je jedino oružje o kojima smo mi govorili, ona je pištolj koga sam vidio i nikad više u životu ga nisam vidio. I Bože sačuvaj. I ovo sve priče o Žarku, to je samo izmišljena čaršijska, razumeš li, vagabundska priča. Jer svaki onaj koji zna i koji ne zna, pozna Žarka, čim ga vidi, nek je uzeo sa prstenj cigaru, on je, razumeš li, kriminalac. Neki je sve u kafanu, on je pjandura. Neki je možda se posvađao s nekim, može biti. On je, kaže, kavgađija. Ma ne znate, to samo može čaršija da napravi to. Govorio se kada je odlazio u hotel Majestic da je tamo pravio lom. Da ma kakim, ma nikad, ma on je mogao da dođe u hotel Majestic. Jedino, razumiješ, je mogao da dođe u hotel Majestic i to samo sa mojim znanjem posle toga, prije toga ne znam. Sa mojim znanjem, da odemo tamo, razumiješ ti, da bi, razumiješ, on popio, nije hteo kafu, razumiješ ti. Nego ne zna šta će, razumiješ ti, pa kaže, ajde bre, era, da popijem pola litra vina, razumiješ. Ma neću, bit ćeš pjan. To je, recimo, ili nešto popijemo, pa tako, onda neću ništa. To je ulazio. Inače, njegovo stecište je tada bilo, dovodili su ga u hotel Balkan. On je u Balkanu, tamo, razumiješ ti, dolazio. E, to je mene pojelo. I tu sam besneo, što ja znam da on nema pare, a ja znam da on će platiti ceh, a nema pare.
I onda normalno da su razumeški na kraju bilježili konobari cedulje da je Žarko dužan. I ja to nisam znao. I kad sam ja to saznao, jebao sam mu i četiri majčine majke, sve što odreda sam mu svašta rekao. Ali on je čuti. Kada njega napadne tako, on čuti. On samo gleda me, kaže, pa era, pa ne moraš da besniš. E, ali posle toga ja saznam od drugih da je dosta tih priznanica koje su kelneri davali i potpisivali za Žarka da duguje, uzimo taj fototaki. A mi smo dva, tri puta bili kod njega u onoj fotografskoj radnji, onako smo bili dobri prijatelji, i on je to plaćao. Fototaki je plaćao, te razumeš, otkupljivo. I ja kad sam to čuo, ja sam poludio, Milomire, poludio. I odem kod Takija, kažem, slušaj kretenu, kako si mi, pa kaže, kako mogu, Ero, pobogu, brate, pa vidiš, nema smisla, razumiješ li, ovi ljudi, razumiješ li, pokažu mi, razumiješ, priznanicu, pa ću platiti. I onda, kažem, posle toga sam ja njemu kazao, slušaj kretenu, nemoj da se brukaš dosta, bre, više. Da se nosiš u tri majčine, kako god znaš, inače, odah i ja, šta ću ti? Tako smo mi razgovarali, a on je toliko povjerenja ima u mene. On meni kaže ovako, kad sam ga ja jedan put iz Balkana, kad sam došao tamo i kad je isto mi javila Tereza, on je kaže otišao u Balkan, kaže ide, otišao u Balkan. I ja dolazim, sjedi Lajo i još nekoliko njih oko njega i razumiješ, piju oni tamo, razumiješ, onako, vidim da on neće vlisa. Znaš, vidim ja koliko je sati. I sad ja kažem, razumiješ, ti se opet napio, samo dolazim ovako. Kad je on mene vidio, života mi, on je pobjedio. I onda šta će drugo nego skoči na mene, da se svađa sa mnom, onda ustao, da se svađa. I ja kažem, slušaj kretenčino, diži se i sa mnom, ovako da ne čuje niko, diži se i sa mnom, inače ću te udavim ovdje, si čuo. A onaj Lajo kaže, šta se ti, Ero, praviš važan tu, razumiješ, što ga ti teraš? Ti, Lajo, jedi govna. Prvo, razumiješ, i sram te bilo. Jesi platio ceh koji puti, razumiješ, nego stalno, razumiješ, na njegov račun djedete. Pijete. I ja njega, razumiješ, i povučem i on pođe za mnom, onako te tura se i meni kaže ovako, joo, mrzim te ko Skota, jesi čuo, ali te volim ko brata. Onako pijan. E, poslije on to mene objasnio, znaš, kaže, izvini, ti znaš da to rekao, a kako, kaže, mrzim te ko Skota, što me, kaže, stalno, razumiješ, na kraju jebavaš, kaže, skroz, na skroz, i stalno me driblaš i oteraš me, kaže, sa svih strana, i ja moram da te slušam, normalno si u pravu. A drugo, razumiješ, jedini čovjek, razumiješ, i kome ja verujem i koga volim ko brata, to si ti. Po dvorištu su bili paunovi, ja sam krenuo da iščupam ono jedno, ono, ukrasno sa okom, pero, međutim, ono dete ko dete, ja uhvatim malo jače i ceo on poleti i ceo rep mi ostane u ruci. Onda jedno, dva, tri dana sam se skrivao. Treći dan ja, ne znam gde sam krenuo i on naiđe. Kaže, au, kaže, bio sam mnogo ljut, kaže, da sam te onda uhvatio, bilo bi po turu. Voleo ribu, voleo je piletinu, kaže, volim to, ali kaže, čim ima nekog sa strane, kaže, ja to ne mogu da jedem, kaže, to se jede rukama, a ja kad jedem rukama, kaže, zamažem se do iza ušiju, kaže, onda ne mogu. Kad mi je rekao da idem na studij u Zagreb, meni je to bilo jako čudno, zašto, pa ja sam tu kod kuće u Beogradu, sve mi je tu. On je rekao, savjetujem ti, bit će to dobro da se osamostališ. Pošto ću biti sam, dajte mi kupite televizor. Danas to izgleda smiješno kad neko kaže televizor, međutim, treba uzeti obzir, to je bila 60. godina kad je televizija te krenula. Prvo kad sam došao u Zagreb, privremeno su me smjestili u Visoku ulicu u veliku zgradu, koja je za mene bila, ja mislim, najgori period vremena. U jednoj zgradi u kojoj bi se moglo smjestiti par sto ljudi, ja sam bio sam. To imao sam jedan motorcikl koji sam doveo iz Beograda, koji sam 5-6 godina ranije dobio na poklon od grčkog kralja. Na početku kad sam došao, to je bilo dosta novaca. A kada sam završio studij ili završavao studij, to je bilo jako malo novaca, jer je bio isti iznos bez obzira na inflaciju. On inflaciju nije poznavao. Ero, kako si ti upoznao Žarka Broza? To je slučajno bilo, stanovao sam u Kolarčevoj 6.
To je zgrada nekada, razumiješ, kasnije sam saznao, razumiješ, to je zadužbina svih masona ondašnjih predratne Jugoslavije. Ja to onda nisam ni znao, posle sam saznao. I tu smo na neki način, moj prijatelj jedan iz prije rata, a koji je bio 41. otišao u Partizane sa trojicom braće, Dragan Bojović, on je kao kapetan došao i onda smo ostavio ženu, razumeš, prvo, razumeš, i stan i veliki, i onda tražili smo da dođemo negdje do stana. Ja bio student, bez veze, stanovao kao postanar. I onda smo jurili, razumeš, onako preko veze i ne nađemo na jednom mjestu, jer nam nudili, hoćeš ovo, hoćeš ono, da nekoga iselimo pa da mi uđemo. Mi nismo htjeli da čuvamo da nekog iselimo. I kažem, pa onda imamo jednu vešernicu tamo gore na 600 spratu od te zgrade u Kolarčevoj. I mi pogledamo na vešernica, najobičnija i peglernica tamo, sobica i ono radno tamo, i mi to napravimo stančić. I tu smo počeli, Dragan i ja sami, razumeš, onako na kauču, taj njegov brat Voja, donao nam kauč, pa smo tu spavali, nas dvojica zajedno. I tako ja sam onda već dobio stipendiju od Ministarstva spoljne trgovine za ekonomski fakultet. I na jedan put, mislim, negdje oko, Boga mi je, noć bila. Lupa neko na vrata, ulazim, ja otvorim vrata, ulaze dva pijana, mortus pijana čovjek, vidim Dragan u uniformi kapetana i vidim jednog čovjeka, ogromnu plavu kosu ovako, znaš, a mršav. Pojma nemam ni ko je on. Glavno, razumeš, ja sam vidio da su totalno pijani, povede im ih omamo, strpam, razumeš, na kauč, ja na patos. I kad smo se sutra probudili, taj mlad čovjek koji je mršav onako, sa bujnom kosom, vidim, liči mi na nekog, ali ja ne znam ko je. Onda on počne da se izvinjava i tako dalje, ja kažem, slušajte ljudi, razumeš, ja, njemu Dragan kaže, Žarko kaže, razumeš, mi kaže on meni, ovo ti je Žarko Broz, Titov sin. Dobro, veli. Ko da mi je kazao, razumeš, ovo ti je kralj Milan, meni sve jedno. Znaš, kaže on meni, izvini, molim te što je takva situacija, razumeš, bili smo, kaže, u Kleopatri, a tada je svega imala dva bara u Nemačkoj, u Beogradu, to je Kleopatra, onda u Kolarčevoj, preko puta, dole, razumeš, Albanije, dole gdje je bio podrum, razumiješ, jedan, i bio je Lotos tamo, razumiješ, to su dva bara, Kleopatra je bila glavna. To su dva jedina bara u Beogradu? Jedina dva bara u to vrijeme bila. Kleopatra je bila dole u podrumu gdje je bio, to je bilo veliko preduzeće. Kad je on počeo da se izvinjava i kad je Draga rekao da je to Žarko Broz, milo mi je, i onda prvo mu je Draga rekao, Žarko, ova moja budala, on ne može da smisli pijandure. I sad kad je vidio tebe i mene mortus pijane, ja ne znam kako se on uzdržao da nas istira napolje. Dislovce. I tako je počelo, razumiješ, posle toga Dragan i on, Žarko dođe, razumiješ, neki put dođu zajedno i krene, razumiješ, da se upoznajemo, Žarko dolazi, bilo da sam mu ja bio simpatičan, tek tada on se tada bio upoznao sa Terezom. Tereza Kolundžić, gdje je radila Tereza Kolundžić? Ne, on meni nije pričao o njoj. Da. Jer ja sam nju vidio lično i otišli smo, razumiješ, kod nje, pošto je on dobio stan, razumiješ, u Sitničkoj 26. Kad je se pomirio, kad je digao ruke, razumiješ, kad su prihvatili da ga, razumiješ, i da se on oženi s njom, onda su, razumiješ, dali mu stan tamo i on je tada, onda, ja sam upoznao tada i nju i njega. I počeli smo da se družimo, i to stvarno da se družimo, a vidio sam ja da on stvarno, razumiješ, i ona samo prima platu, a on samo ima neku invalidu, ali ne smijem to da kažem, ni po cenu života. Kako Žarku kažeti, razumiješ, nešto, razumiješ, i nema, i tako dalje, ili da tražim nešto od njega, ili da nudim mu, Bože, sačuvaj, to za njega ne dolazi u muzik. Važno je da smo mi od tada počeli, razumiješ, da se debelo družimo. A ta Tereza u mene gledala kao u Boga, jer on je bio jako gadan, ljubomoran do Boga. To mu je bila jedna strašna mana, Žarko. I onda, ako je ljubomoran, ako nešto napravi gužu, ona brže sirota mene zove telefonom iz Setničke, a ja kod Albanije. Nema tada ni autobusa, ni ničega. I era pomagaj. I takav je bio slučaj kad je došao od Buja sa ovim ostalim i tako dalje. Dobro, šta je radio Žarko po gradu?
Žarko ništa nije, on je tada, razumiješ, kad je on bio zatvoren 12 dana u zatvoru, to mi je on pričao. U pritvoru, ne u zatvoru, kad ga je Ranković zatvorio. Posle svih tih gužvi i bježanja i dovođenja i tako dalje, sa Terezom, kad su legli na rudu svi, onda je Žarko, razumeš, kad je dobio taj stan, on je jednostavno posle tog zatvora zovno telefonom sa javne govornice. I to tajni Titov telefon. I kaže, on mi je to pričao. I ja njega zovem i kažem, stari, neću više da ostanem uopšte u toj kući. To je jedno. Drugo, podnio sam ti pred mjesec dana molbu da me demobilišeš. Eno ti je na stolu. Ako ne potpišeš rješenje o demobilizaciji, znaš, nema to drugo. Ja ću ti napraviti skandal. I razumeš, kaže, lepo, razumeš, potpišu mene, ali ja izgubim službu i sve, razumeš, odreda. Dobro, utrape mi tamo, razumeš, dadoše mi stan sa Terezom, ali nema od čega da živimo, znaš, neće on to da kaže. Nije on tako baš, nego vidimo sve to. I posle toga, oni živjeli su u Sitničkoj, to je 26, rodio se Jedvard, razumeš, i on je, onda nekako smo se snalazili, ali smo već počeli da budemo toliko nerazdvojni, on i ja. Kako je Žarko upoznao Terezu? Ona je radila u poslastičarnici, pored hotela Balkan. Odveo me kod nje, još je ona počela da radi, pa je posle napustila. I vidim, odveo me da pokaže nju, to je bila jedna poslastičarnica, odmah Balkan, pa do Balkana je bila neka kao knjižara, pa onda ta poslastičarnica, pa onda ulazi i piše foto taki. U toj poslastičarnici je ona radila kao kasir. I kad sam je pokazao, razumiješ, on da se pokaže. Pogledaj kako je zgodna. Ja sam stvarno zinuo, bre. Plavuša, katastrofa od lepote. Stvarno jeste. I ništa, posle toga, razumiješ, on kaže, ja se ženim s njom, dobro divota, u Boga, nema problema, nismo postavili pitanje. Onda smo se posle, i ona se sprijateljila sa mnom, pa posle toga sprijateljila se i s mojom ženom, ondašnjem. Je li bio ljubomoran na Terezu? Ona je bila mnogo lepa. Kako da ne? Nije smeo niko da pogleda Terezu, bre. On je jedino meni vjerovao. On je znao meni da je razmestio to je to, ali je znao i da ošamari predavno Terezu. Ako nešto počne da mu priča. I ja onda sam, ja se odmah zainteresujem i ne dam. To je, pogotovo ako je još Edvard bio tu malo dete, razmiješ me. I dupičku maternu budalo, razmiješ me, da cvijeljaš dijete ovdje, razmiješ. Ako si ti kreten, razmiješ me, na kraju budi kreten. Tako smo mi razgovarali, to je naš žargon. Znaš kakav je Žarko? Žarko je čovjek koji kad ima povjerenje u nekoga, taj neće dlaku baciti na to povjerenje. I uopšte na čovjeka. On da kaže tako nešto i da je tačno, da je to tako, on bi to meni rekao. On ne bi mogao da izdrži da meni ne kaže. Kad je mogao kaže za moju ženu, što ne može kaže za njegovu. Vrlo važno. Ona se Žarka bojala ko guje. Ko guje. I ona nije, ma kak je, ona nije smjela pomisliti na tako nešto. Jer ja znam, razumeš, ja sam jedan put našao krvavu. Naš. Pa i dosta mi je bilo, razumeš, i tako dalje. Tako da ona nije smjela. I jedini izlaz njen je bio taj da pokupi dete, i oni se grdno svađali, ali on meni nije hteo kučka da kaže, Bog da mu dušu prosti, nije hteo kučka da mi kaže, razumeš, ni ništa. I on, kako je to bilo, ona je zgrabila dete i otišla. Čak mi nije hteo da kaže gde je. Čak sam čuo posle da je bila negde u Rumi. Ja se nisam interesovao. Neću da se interesujem za ono kad on ne interesuje se. On, sad ću ja da njemu nabadam, da mu trnu zdravu nogu zavadam ili recimo da mu živu ranu kopam. Ne mogu. Tako da, što se toga tiče, dok je ona s njim u braku bila, mogla je ona da bude koliko hoće, da se švali, ali ta nije smjela zucuti, bre. Bože sačuvaj, posle šta je bilo, ne znam, prije šta je bilo, ne znam. Ali tada mogu ruku da dam. Nešto je ona poštena. Ili tako dalje, jer ja to ne mogu za poštenje, nič je ne garantujem. Ali znao sam da ona se boji njega ko guje.
Zato je, razumeš, ona morala da uzme i dete, prema tome ga nije ni volela, znači. Po mom mišljenju, normalno. Koji gdje sam smeo njim to da kažem da ga nije volela. Kako je Žarko upoznao Terezu? Da je on došao u poslastičarnicu. I da je tamo video jednu plavušu za, za kasom, koja je njega odčinila. I on je počeo da stalno dolazi tu. Ona je htjela da, ona ga izbjegavala. Ali on je počeo stalno da dolazi ništa i počeo da izlazi s njom zajedno. I onda je, razumiješ, izgubio se potpuno, da on je znao da pravi, tada je znao da pravi neke skandale, ali mi nije kazao koje, niti sam ga pitao. On je znao da pravi skandale, da se pobije i tako dalje, verovatno, ali ništa zlo. E onda su oni na njega drvlje i kamenje, pa onda ne mogu njemu ništa, nego uvate nju, razumiješ, i na kraju šupiraju. Razumiješ, to vidiš ti i znaš za toga Draževića, da je on, razumiješ, bio jedan, ti verujem ja to. Da je onda su je šupirali, ja znam da su jedno 3-4 puta šupirali, kako to on kaže, razumiješ, i tako jes. On ode i vrati je. Gruja njemu kaže, joj Žarko, pa kako ću, jesi li mi prijatelj ili drugi, jesam. Sjedaj u kola, idemo. Udba je često Terezu proterivala u Suboticu da ne bude sa Žarkom. Samo zbog toga. Samo da ga, da odvoje ga, jednostavno je šupiraju, kako kažu, šupiraju policija. Na kraju je Udba odredila najvećeg zavodnika Udbe, Ratka Draževića, da zavede Terezu i da je na taj način odvoji od Žarka. To ja ne znam, možda i jeste, ali glavno razumiješ, ona je bila i ona je volila Žarka. Samo je, razumiješ, ona je patila mnogo. On je maltretirao nju do Boga. On je bio ljubomoran katastrofalno. Vjerovatno je da on to znao, samo da ja njega pitam za te stvari. Ne bi mu ni pitao ga. Udba je nudila Terezi da je otvori kozmetički salon u onom. Sve to moguće. Da krene u glumačku karijeru, u Hollywoodu. Sve da joj plate, samo da ostavi Žarka. Zašto? Pa čekaj, zato što, vidiš, Žarko je, razumiješ, bio toliko ludo zaljubljen u nju. Da je počeo da pravi gluposti. Da je počeo da pravi, razumiješ, skandale. Ja sam znao da kakav je on. On je, iskoristili su ga negdje, razumiješ, popio neku, razumiješ, i tamo, napravili džumbus drugi, onda on je, razumiješ, ispokrivac. On jeste učestvovao u nečemu, ali on više bio prav nego kriv. Drugi su namještali. Ali on bio zaluđen sa Terezom. Mi znamo samo da smo plakali onda kad je ona njega ostavila i kad je mene ostavila. Nadam da smo plakali. I to nekoliko puta smo plakali zajedno. Kako ga na kraju Tereza ostavila? Pa jednostavno ona je uzela ovoga Edvarda i otišla je negde. Ja nisam hteo čak ni da pitam njega gdje je ona. Jer nisam hteo da u bolnu ranu njegovu zadirem. Ja sam samo znao da je ona otišla i da je on očajan. Ali da Žarko se neće vratiti po cenu života. Da on nju vrati. Ja sam otprilike onako usput pokušao nešto. Ma kaki ne dolazi u obzir, posle sad ću u to, neću se zamjerati. A kad si odlazio kod njih, je on nju tuko maltretirao? Samo tada kad je Bujas bio tu dobro izudarao, i to baš dobro izudarao. I drugi put, nešto sam ja, ne znam zašto je to bilo, opet se nažalila meni. Opet je, razumiješ, on nju ošamario samo. Ali on je prebio, recimo, Zlatu. On je Zlatu prebio ko mačku. I to zbog mene. Zlata, kad se on s njom oženio, pa kad su dobili stan gore, razumiješ, preko puta igrališta Partizanovog. Onda, razumiješ, i Zlata, razumiješ, pošto je ona dolazila kod mene u kuću, stalno druže se s mojom ženom, studirale zajedno. I normalno, razumiješ, Žarko meni kaže, ona pada na ispitu, razumiješ, a Nada polaže. A Žarko meni otvoreno kaže, majku ti jeben, ti si glup ko Ćuskija, što? Razumiješ, tvoja ova Nada, razumiješ, na pičku dobija prolazne ocene. Nemoj me prezajebavati, Žarko ti kaže mi, jeste kad ja kažem. Evo, kaže, ovaj šporet, a ja šporet, neki imao električni šporet, onda dobio ga od nekog prijatelja iz Beča, negdje 50. godina, ako što je bilo. Evo, kaže, ovaj šporet je dobili na pišku. Idi, bre, Žarko, pičku materinu, razumiješ, sad lažeš. Ali tačno je to bilo sve. I ova je njemu otkucavala sve. Eto, lako je Nadi, ona
da, lepa žena bila, Nada je bila jako lepa žena. Evo to, i onda ona dobija na to, a ja ne mogu. Ajde, nemoj da laže, sad razumeš to. Međutim, faktički posle kad sam ja razumeš, ja vidim da je to tako, znaš. E, šta se dešava? I sad na jedan put, Zlata imala divnu majku, razumeš, ona je dovela je tamo, razumeš, jer porodila čerku u kojoj je ona doktorka, tamo čujem da je bila po Sarajevu. Svetlana Brozo. Nemam pojma kako ime. Važno je to da je jednog dana noću, oko negde 3 sata po ponoći, lupa meni neko na, sam stanovao sam tamo, ali u drugi stan, u istoj, tamo, zgradi, Žarko, otkud ti Žarko sada u noću? Došao sam kad je s tobom da porazgovaram. Ajde, sednemo. Kaže, Era, ona moja kučka, majku joj jebe. Znaš šta kaže? Šta? Kaže da si njoj tražio pičke. Ponovi mi ni Žarko to. Kaže, nemaš ti ponavljam, to je rekla. Ništa, veli mi. Neću ja tebi, kada mi nije, nijeste, nego pakuj se, da se ja spakujem, prava skodnje. Pa čekaj, neću da čekam. Idemo zajedno pravo. Kad gore dođemo, razumeš što je tamo, ona, jao Era, otkud ti, pa ovo ono, pa noć, a majka je tu, znaš. Dete isto tako, razumeš. Kaže, a ja kažem, joj, slušaj Zlato. Dede, evo ga Žarko, evo tvoje majke. Dede, da mi kažeš ovde u oči, kad sam ja, ne u ustima, nego i prste, ili mačijim drugim, pomenuo tebi da se udvaram, a pogotovo da ti tražim pičke, ovim riječima. Jao, Era, pa ti si lud, pa ti vidiš da je on ljubomoran, pa on je budala, pa to nije tačno, on je to izmislio. Jebem ti, kad je on skočio. On je nju prebio ko mačku, da sam ja morao da intervenišem zbog toga. E, posle toga meni njena majka kaže šta je bio razlog. Bio je razlog taj, kaže Era, ona mi je jako volila njegova majka. Jer znala je, razumiješ, znala sam šta značim ja za Žarka i za njih i za sve. Kaže, znaš šta je bilo? Ona je meni kazala. Ona je, kaže, Era, razumiješ, toliko je, kaže, razumiješ ti, zaludio Žarka, da Žarko njega obožava. I ja ti kažem, razumeš ti, on je njega i odvikao i od rakije, i od pića, i od svega. Ali, znaš šta je, ja moram da odvojim Eru od Žarka kako god znam, jer Era je veliki švaler. I on će, razumeš ti, na kraju meni Žarka da pokvari. Čuš ti, Zlata kaže. To njegova, njena majka meni priča. I ja počnem normalno se smejem. Je Žarko bio ženska rošna Tita? Ma ne, on je ženske volio, da slušaj. Samo je on bio iskompleksirana ličnost, debelo iskompleksirana ličnost. Mnogo. Njemu je trebalo hrabrosti da on dođe u kontakt sa ženom. Njemu je trebalo, razumeš ti, Era da dođe, da zovne Zlatu, razumeš, da bi mogao razumeš, da dođe, da sede s njim za stol. Ili neki drugi, ili treći, ili četvrti. Inače, kaki. Nema govora o tome. On jeste volio, su prolazile, razumiješ, pored mene, a s njim. A jesi mu ti namestio neku žensku? Ne, nisam, nikad. Nikad nisam, zato što sam smatrao da će on napraviti neku budalaštinu. I onda će, razumiješ, prvo, zato što bojao sam da ne obeća, kao što je obećao ono da će se oženiti s njom, ono iz Subotice. I sad zamisli, razumeš, da dovede neku, kao što je i ova bila, razumeš, studentkinja. Znam da je bila Junferica i sve to, ali ona je bila zaljubljena do Boga u njega. Ali on je bježao ko đavo od krsta. Ona je se njemu dopadala sve to izgorna, bre. Ali je bježao. Jer on je bio iskompleksirana ličnost, ne može, razumeš, on da shvati da, eto, on može da se mnogo dopadne, razumeš. I uvijek je bio na to. One mene samo trče, za mnom sam ja Titov sin. Oni ne vole mene ovako kakav sam. E, to je to. Međutim, bitno je jedno, da je taj Žarko, takav kakav je, u ono vrijeme, stekao takav utisak, razumeš, da je on jedino čoveku koga je verovao, to sam ja. I on mene otvoreno kaže, ja uletio sam u Balkan.
sjedi Lajo i ta druga, razumiješ kako sam i ja nazvao, nabiguzice oko njega. To su ti udbaše koji su... Ma udbaši, da li su ga oni čuvali, nisu, ja to ne znam. Važno sam ja njih zvao nabiguzice, jer dođu tamo, čim vide Žarka, Žarko sedne, a Žarko je Žarko, on odmah naruči, razumiješ ti, za njega, da se razumemo. To je jako važno. Žarko je samo kad dođe u kafanu znao da naruči pola litra vina i sifon soda. I to je svo piće koje je Žarko mogao da popije. Jer on je na 14 mjesta isječen tada prije toga bio. I onda on, ali od toga on ošamućen bio, on je, znaš, i onda iskoriste njega. Pa ga muvaju i čim vide neko Žarka, razumiješ, onoga svi vide Žarka, razumiješ, čim ga vide malo se tetura ili nešto radi, najgora baraba, najgora pijanica i tako dalje, a on duša od čoveka. Nema diskusije, tu ja sam napisao, ja bi se kleo u njega. Kako je ranje Žarko Broz u Kubu koja opa... E, to je meni on pričao. On je došao sa društvom, nije bio Dragan tada, taj Bojović, nije bio s njim, ali on bio sa nekim društvom od tih, kako sam ja zvao, onda nabiguzice, znaš, iz okolo dvora i tako dalje. I oni su dolazili u Kleopatru. I kaže, mi smo došli u Kleopatru, kaže, društvo bilo ovako. I na jedan put, razumiješ, i popili smo malo više, do duše meni nije mnogo trebalo. Ja kaže, čim popijem tako, razumiješ, to, ja ovdje se bijem. I, a sede, kaže, za drugim stolom sede jedno trojica, četvorica ruskih oficira, kaže, koju ja nisam mogu smisliti, moram se nije mogu da smisliti, znaš. I onda, kako su počeli nešto, razumeš, da dobacuju, razumeš ti, da dobacuju, kaže, ne znam, da psuju, ja sam ruski, njima kazao, ajde magarčine, jedan, razumeš ti, da se brukate tu. A ona je skočio, kaže, jedan, razumeš ti, izvadi, kaže, pištolj i kaže meni, tap, ja samo znam, u stomak. Tada, kaže, kako me, to znam. Kako su me iznijeli, gdje su mrzili, to ja ne znam. Znam, poslije, kaže, pričali su mi to da je Voja Stojanović se mučio i tako dalje. I znaš, Ero, oni su mi na 14 mjesta isekao mi je, razumiješ, i creva, tanka creva. Na 14 mjesta, to sam nekoliko puta mi rekao to. I onda teško mu je bilo, znači, varenje i tako dalje. Tako je, razumiješ ti, on, razumiješ ti, tu stradao od toga ruskog oficira. Međutim, skoro sam slušao neku ženu koja je navodno bila nekakva tamo, razumiješ, na dvoru, nekakva kuvarica ili ne znam šta li je bila, partizanka neka, koja kaže tamo, kaže, razumiješ ti, da je Žarko, razumiješ ti, tada jeste bio, ali kaže, on je bio ranjen, kaže, razumiješ ti, sam se ranio. I ja sam se naljutio, sam se ranio, a ja sad razumijem. To se nije smelo govoriti tamo na dvoru da je ko je njega ranio i kako je ranjeno i kako je to bilo, uopšte. Nije se smjelo ni govoriti ništa, razumiješ, ali glavno Žarko je ostao živ, izašao je napolje, razumiješ, iz bolnice, suv ko grana sa 40 kila i već je bio se oženio sa Tamarom prije 2 godine i imao je već 2 djece. Tamara je Ruskinja. Tamara je Ruskinja, jednog pukovnika s kojim se on, kaže, navodno upoznao kad je još bio u Rusiji. A drugo... S Tamarom ima Jošku Broza i... Joška i Zlaticu. I njih je gledala... Njih je gledala jedna, kako on kaže, njegova tetka, očeva, razumeš ti, kao očeva, nekoga iz Mađarske, nekoga što ima on kao nekog brata. Tito pa, brat, pa... Jeste, kad je iz Mađarske, kad samo... Može, Tito, nikad nisam čuo da vi imate brata u Mađarskoj. I šta je on tamo? Ma on je tamo, jedan željenički službenik, kaže. Ali je tu godinama, Turci je u život proveo. Pa vidi tamo kako je, šta radi. I ja pošaljem ga moga sekretara. Ajde, rek, uzmi ti 500, od kaše 500 dolara. Ali da mi pokažete gdje sam naš, kako ne kaže, nema problema. Rekao, dobar dan, on me gleda, dobar dan. Ali, on je, vidim, izrabljen čovjek, staro je izrabljen. I ja ne razumijem pola što mu pričam. Rekao, ja sam ambasador Jugoslavije. I mene je drug Tito moj, vrhovni komandant, poslao da ja vas vidim. Kaže, dobro, dobro, hvala, tako je to mene poslao moj brat. Ja donesu li paket ovak i šta je to? Rekao, to je novac. Novac! Pa od ovoga može cijelo selo da živo 5 godina okljeva. To je, rekao, molim, to je vama poklon. Dobro, gospodine ambasadore, recite vi mene, kako taj naš Jože postaje tako veliki čovjek? Ona je gledala njega, Mišu, i, odnosno njih dvoji Mišu. Miša bio tada već išao u školu. Znaš, tako da su gledali
I onaj, on je govorio jako dobro o toj ženi, a onda ovaj, o drugim stvarima unutra tamo, niti sam ga pitao, niti sam govorili. Međutim, na kraju on kaže, on je samo meni pomenuo da je upoznao se s njom, razumeš, u Moskvi, ona je da je čerka jednog pukovnika i da je njemu Tito rekao, kad je, da bi ga smirio, da bi na neki način, kad je imao negužve na dvoru, pa ne znam, napravi se ovo, pa se priča ovo, pa se priča ono, ajde da oženimo Žarka, da bi on bio se smirio. I onda je on njemu kazao, slušaj Žarko, da se ženiš. I onda kažu, pa dobro, imaš li koju, pa kažu, imam, poznajem jednu tu. I onda je on doveo tu Tamaru iz Moskve. I on se s njom oženio i formirao porodicu gore. I normalno, malo se smirio, što kažu, kako da kaže smirio se, znaš. I stari je bio zadovoljan s tim i tako dalje, jer ipak su tu bila deca koja se odmah razmese pojavila. Posle toga, šta je bilo s njima? Niti sam ga pitao, niti sam hteo da ga pitam, kad je on meni samo rekao to. Znaš, Era, ja, meni je stari rekao da se oženim s Tamarom, ali mi je stari rekao da se razvedem s Tamarom. Kako, velim Žarku? Rekao mi je to i to. Treba Joška i Zlatica da čuju. On je rekao, doslovce, stari mi je rekao, moraš da se razvedeš sa Tamarom, jer Tamara je kurva. I sad ja razmišljam. Dve godine je on bio rekovalescent. Među gardistima tamo, znaš. Nije mogao da mrdne, vidiš kakav je. Normalno da je mogla popustiti Drinska divizija, da ne popusti, razumeš ti, jedna žena. I verovatno, ali je Tito znao, je bi ga znao je sve. I on je to njemu rekao, ali on je to meni rekao, znaš, da bi bio ti miran. Ja ti kažem, nisam ja to uradio na svoju ruku. Stari mi je to rekao. On mojoj ženi, razumiješ, Nadi toj, bivše. On kaže, ti skoro vjetina, kaže, mrspičku materinu, kaže. Ti, ovakvog čoveka, kaže, smo htio da je bije, bješ, pusti. On je takav čovek bio. Kod njega nije bilo dlake na jeziku. A drugo, kod njega nije bilo ništa namešteno. Niti je kod njega bilo nešto da napakosti nekome. Pa to je mislena imenica da Žarko nekom napakosti. Ako... A bilo je neki govora da se Tito bojao, jer je Tamara kćerka pukovnika ruskog u vreme IBA, da će da Rusi zavrbuju Žarka protiv njega. Ne, Bože, sačuvaj, Žarko je samo jedan put kazao meni, burazire, Era, ajde da vidim, ću pojebim Tamaru. E ne, velim, otko ti to razumeš sad posle Tereze. Pa kaže, jebi ga, kažu, želio sam se. A jedan put sam ga vadio kod neke, razumije, pičku materinu, znaš, i druge stvari. Kaže on, razumiješ, ovaj, ajde, kaže, zovem ti nju telefonom. Ja nju zovem, ona bila radio Jugoslavija. Ja nju kažem, Tamara, Era je ovde, a ona, nisam se upoznao s njom. Ali je znala za mene. Velim, hteo sam se nađen s tobom, razumiješ, i kaže, ajde, onda kad je, našli smo se, ne znam, negde tamo, kod politike, našli smo se tu. Ja sam kazao, slušaj, ajde, idemo, razumiješ ti, ovaj, čeka me Žarko, pa da odemo na večeru, razumiješ, ovaj, negde. Hajde, kaže, idemo, otići sam na Kalemegdansku terasu, ja sam imao neku lovu, razumiješ, da platim, ne samo. I tada Žarko naruči, jer ga nisam ni znao šta je to, pohovan kačkavalj. To sam zapamtio dobro. I onda, razumiješ, ali najeli to sve, razumiješ, i kad smo završili, ispričali se, Bog zna kako, mene uviće burazire, ja odo. Hajde, samo da podneseš izveštaj sutra. I sutra dan oni podnesu izveštaj, kažu, celu noć smo se imali, razumiješ, sad će to tako. Inače sam ja o Tamari samo sa druge strane slušao, ne od njega više, slušao da je ona radio speaker na televiziji, na radio Jugoslaviji, to i nisam ništa pod Bogom hteo ni da pričam o njoj, niti s njom, da se posle susrećem. Posle onoga što je meni Žarko rekao, ja sam stavio kapak. Nema više ništa. A to što kažu, da zavrbuje Žarka, ona, ma idi bre, kaki Žarko, Žarko je rašistio s njom, sve nema veze, on, njega je samo rupa, ona momentalno, mu trebala. A ono drugo, ma nikad se nije ni vidio s njom, nikad. Bože sačuvaj. Poslije toga, razumeš ti, dolazi kod mene devojka, razumeš ti, tamo u tom moju večernicu. Devojka zgodna, bogati, razumeš, ja sam, kaže, iz Subotice.
I, kaže, ja sam, kaže, poznanica, kaže, prijateljica, razumeš ti, Žarka Broza, a mene ovdje presječen, pa, ja sam, kaže, u drugom stanju s njim, kaže, razumeš ti, tamo, pa, ja sam došla, kaže, ovdje do mene u ženi. Ujebote Bog, šta ću da radim sada, razumeš, a zgodna. I ja brže, kao šta ću u kuću nekako smuvam, zove ga telefonom, ja njega. Pa majku ti kretensku jebem. Pa dobro, što mi ne kaza da ima taka, taka situacija. Pa kaže, nemam pojma. Znam da je bila neka tamo, otkud ja znam da je u drugom stanju. Pa šta da radim sada? Kaže, snalazi se kako god znaš i kako umeš. Ja jedino mogu da skupim 2000 i ti skupi negdje do 2000, pa da joj dam, ti uredi i otarosi se. Pa kako? Kako znaš? I ja šta ću kuću, razumeš, zadržim ju kod sebe i ja nju te noći opalim 2-3 puta. Znaš. I sutra dan kad je bilo sve, ja kažem, prvo moraš da obrukala si se. Ti bre, mog druga, on je moj drugi prijatelj ko brat. I ti si legla sa mnom da se pojebaš. Pa to je bruka i sramota. Ne možeš više ostati ovdje, evo ti pare, pa radi, razumiješ šta znaš, imaš tu 3-4 hiljade, pa uzmi, plati ovo i da te đavo nije ponio ovdje da te vidi više. Ti si obrukala i njega, i mene, i sebe. Ej, da ti daš meni, njegovom prijatelju, njegovom ko bratu. Sram te bilo. Izgrdi me, napasim. I ja ti nju, razumiješ, i teslim i mi ode ona, razumiješ, za subotu, ne znam šta je bilo s njom. Da su žene jurila Žarka? Bila je ona, razumiješ, jedna studentkinja, mnogo lep, zgodna, a bila je Juferica. I mene Žarko kaže, slušaj, on se upoznao, Juferica. I opalio se mi. Jesi li života? Jesam Boga. Ali se ona zaljubio njega. Jao, muke moje, kako ću sad vaditi ja njega od toga, razumiješ, ali glavno ne može nikako. I nešto sam ja izmajmunisao tamo da je ona ostala i tako, s njom sam prosto prijatelj. Nisam prijatelj, ali onako, glavno, razumeš ti, jednog dana se desim ja, kad je umro, razumeš ti, neki moj bivši direktor ovoga Batuta, razumeš, kad sam ja bio pomoćnik direktora, Bora Antić, kad vidim ja ženu sa jednim čovjekom, drži se i gledam ja pozde. I ja gledam, ali ne smijem da kažem, vidim, ona je drži, a ona gleda u mene, ali samo boji se da ja nešto ne kažem. Ništa, ja pravim se lud, Bog zna kako. I onda ispadne, razumije sad, da ona mene upoznaje sa mužom, da sam ja prijatelj njenih prijateljica. A vidio sam ja koliko sati, ali ja se pravim lud kao da ne poznajem i uopšte. A su neke gumice jurila Žarka? Jesu. Ona koja, razumiješ, nešto imao, on je odmah to meni rekao. A da su jurile ga, razumiješ, i da su tražili, razumiješ, i vezu s njim, samo što on bežao. Jer nije mu bilo prijatno, kaže on meni. Ma ne, slušaj, ne idu oni za mnom, razumiješ, na kraju što sam ja njima, što im se dopada. Oni idu sa mnom zato što sam ja Titov simre. A ja to ne mogu da smislim očima. To kad pomislim, zgadim se. To je njegova logika. I tako je bilo. I jeste da je on, razumiješ, dopada mi se ona. Šta je, recimo, ponukalo to da mnoge stvari ja saznam od njega, iz njegovog intimnog života. Kad je njega napustila Tereza, to je bio katastrofalan udar za njega. Užasan, ali Žarko je Žarko, onda moli da vraća. Ne, to ubiti, ali ne. Patio je moj Žarko ne znam koliko, a u to vrijeme ja imao tuberkulozu i to teško. I mene napusti, mene je moja žena koja je bila student medicine. I onda nas dvojica ostanemo u onoj vešernici, Dragan je otišao u Skoplje, a nas dvojica ležimo ovako i sada počnemo da plačemo. Za ženama? Počnemo da plačemo, jednostavno smo u situaciji takvoj da smo mi očajni. I on i ja. Znaš, ja volim ovu, on voli ovu, napustile nas i zdravo. E sad, kako je, razumiješ, on počeo otvorio, onda on je otvorio meni plačući. Ja sam ga samo kazao, Žarko, gdje si bio, šta si bio, kako si ovo, kako si ono, gdje si rođen, jebi ga da znam to. Šta ti je on pričao, ti si ovdje u knjizi. I on kaže ovako meni, slušaj, Era,
Era, pošto on nikad nije govorio u prvom padežu, nego samo Era. Ne Ero. Ja sam njega bio Era, to je. Kaže, slušaj, ja sam rođen u februaru, reče, koji je 24. godine, razumeš ti. On je u Velikom Trojstvu bio rođen, tamo je ovaj, bio njegova majka i otac, koji je navodno radio u tom mlinu, a onda je, razumeš ti, on se rodio 24. godine, posle je dobio još jednog brata i jednu sestricu koji su, u kojoj su umrli, kako on kaže, i sahranjeni na groblju tamo, razumiješ, u Svetom Trojstvu. I on je tamo učio školu i naučio i jezik i sve. I tek negde, kad je on imao negde oko 10-11 godina, kaže, jednostavno su me pokupili i mene i majku, stari je došao i kaže, pokupio nas je i mi smo se našli u Moskvi. U nekom hotelu, kaže, tamo, ne znam, kaže, puno, kaže, narod, kaže, govore naš jezik. I kaže, tamo su me strpali, mi, kaže, zvali smo se Walter. Žarko ima nadimak Walter? Ne, nadimak, nego prezime. Žarko Walter? Žarko Walter je imao prezime, razumeš, i očevo prezime, jer mu je, Josip Walter je bio, razumeš, i taj Tito koji je u Kominterni bio Josip Walter. Znaš, Žarko je bio njegov sin, Žarko Walter. I kao Žarko Walter, on je i odrastao u Rusiji. I onda, kaže, posle toga, razumeš, ovaj, nismo znali šta je, kaže, ovaj, stari, pošto on je pominjao stari zato što je navikao na dvoru, sad tamo kad je bilo, da ga svi zovu stari i tako dalje, ali jedini on govorio ti. I svašta mu je mogao da kaže, znaš. I onda lepo, razumeš, on kaže, kad je, oni su došli, njega više nikad, kaže, u životu nisam vidio. Majka je, razumeš, kaže, bila neko vrijeme sa mnom, pa se, kaže, zaljubio nekoga Rusa. To je Pelagija Bjelousova. I Pelagija Bjelousova jeste. I onda, kaže, zaljubi se u nekog Rusa, razumeš ti, i mene ostavi. To je bio neki fotograf u komentaru? Ne, nisam pitao dalje, ne znam. Zaljubi se u nekog Rusa i kad sam ga ja, važno je to, da kad sam ja njega posle pitao o majci, daj mi nešto reci. On je meni kazao doslovce, Era, molim te, nemoj o mojoj majci ništa da više govorimo. I kapak. Poslije toga sam ja razmišljao i danas razmišlja. On se mučenik razočarao i u majku i u oca. Nikoga nema. On se praktično našao na ulici? Ma na ulici se našao i strpali su ga u neke Makarenkove domove tamo, razumiješ, kao i svaku drugu besprizornu decu. To je najvažnije. E sad, što je najvažnije to, to ne priča, on ne kaže, on to kaže što je sasvim normalno. Nikoga nisam imao. Kaže, niti nema majka otišla, napustila me, za oca ne znam ništa. Ja sam ostao samo Žarko Walter. I on to je sve. Zajedno sa sinom Toljatija i drugom decom istaknutih komunista iz celog sveta osnovao prvu razbojničku bandu u Moskvi i on je praktično osnivač ruske mafije. Da ja tebi kažem da to meni Žarko, da je tako, meni bi Žarko to rekao. Bože, sačuvaj da to ja verujem. Ja samo znam da je Žarko bio mučenik besprizorni, u Makarenkovim domovima je bio, učio je školu, kad su prešli u Leningrad. Otišao je tamo, isto razumeš, u neki dom, i onda su se on i njegovo društvo igrali na Leni, bila zaleđena. E to mi on kazao, tada mi je kazao, slušaj Era, to je jedini moj grijeh u životu, koji nikad ne mogu zaboraviti i neke strašne uvrede koje ne mogu zaboraviti. A to je, kad smo se igrali na tom ledu, i nas dvojice, moj najbolji drug, došli smo tamo i kako smo se rvali, ponome, prolomi se led i nas dvojice upadnemo, razumeš, kažu Lenu. I kad prstam, oni drugi koji su bili sa strane, kad su vidjeli puko led, gdje smo mi da priđu. I onda nas dvojica smo muvali i okretali, znaš, onaj se davi, ja se davim, zovemo u pomoć, ne pomaže. Kako sam se ja izvukao na neku santu? Ja ne znam. Znam da su me dovukli sa te sante, ali ovaj moj drugi je, kaže, razumiješ se, utopio. Sad je poenta. I moja Era, kaže, moj dobar drug, oni mene sada nisu mogli da pomognu, razumiješ, nisam ja znao, ja sam samo su me dovukli tamo, razumiješ, sa to gleda. I kaže,
kad su oni mene, kaže, posle zatvorili, počeli da isleđuju, da sam kao ja kriv, da sam me njega gurnuo. Ja sam molio, plako, kumio, nisam uopšte veze s tim imao. I oni su mene, kaže, razumeš, tada osudili na popravni dom. Tada. Imao sam, kaže, tada nekih 11 godina, koliko ja ne znam, nija. I onda, kaže, razumeš, u tom popravnom domu nisam ja mogao da podnesem, kaže, ništa. Pogotovo sam bio, užasno sam bio žalostan. To mi je jedino, kaže, u životu, strašno žao što su me... Ja, kaže, koliko sam molio, kumio, plako, ma ljudi, nisam ja taj. Desilo se to tako, pa ja ne znam kako sam ja ostao živ. Glavno, razumeš, da je on tada rešio se da pobegne iz tog doma. Iz popravnog doma? Jest. I on je pobegao. I pobegao vozom, otišao u Moskvu. E sad, posle toga on priča, kad moj stari rekao, posle, u Beogradu, da, da kaže, da tog i tog datuma, kao navodno, stari je čuo da je on u Lenjigradu i da je on tim vozom došao, razumije, do Lenjigrada da ga traži tamo i mu kazao, on je pobegao. Znaš, kaže da smo se mi, kaže, u vozovima, kaže, iz Moskve i Lenjigrada sreli on i ja, ali nismo se videli. Nisam ja znao ko je on. To je kad je Tito posle zatvora došao u Moskvu. Nikad nismo hteli da razgovaram o tome, niti nisam ja hteo. Međutim, to je jedina njegovo teško psihičko opterećenje koje je on doživio. A to što si sam sad čuo o tebe, poznavajući Žarka, Žarko jeste ukoljica. Žarko jeste, ako se razumeš, naljuti nešto, pa još popije neku, razumeš, on se pobije. To je tačno. Ali da Žarko ukrade, da Žarko otme, da Žarko nekoga zamoli da mu da, Bože, sačuvaj. To Žarko nije. Žarko je sasvim druga ličnost. Napisao sam to, ali iskreno, pošteno, ono, što kažu, psihološki, razumeš, razrađeno. Šta ti je Žarko pričao o susretu sa svojim ocem kad je on došao u Moskvi? On je njega video u Moskvi kad ga je tražio po tim popravnim domom? Ne, ne. Tu nikad ga nije vidio. Ni oca, ni otac njega, ni on oca. Nikad. On je, razumiješ li, samo kad je pobjegao i kad je došao u druge domove tamo, on se onda sa 17, nepunih 17 godina na silu prijavio 41. kad su Nemci bili pred Moskvom, prijavio se u vojsku pa su ga oterali. Pa je on posle uporno ucenjivo, on hoće u vojsku. I onda su ga prihvatili i onda su ga ubacili u neku jedinicu koja je išla tada direktno iz Moskve ka Volokolamskom drumu, tamo, razumiješ, je bila velika bitka ona, a zima, kaže, ciča. I tada sam, kaže, ja ušao, još nisam znao pušku da držim, razumiješ, kaže. Na kraju ušao sam tamo, nastala je taka krvava borba, došli su Švabe i sa tenkovima se sve, naši su ostupili, mene, kaže, tresne, razumiješ, jedna parča od granate i odbije mi ruku ovu odavde, ovako, ispod podlaktice. I ja, kaže, šta ću kuću, vidim se, svi povlače, ja ne znam gde ću da, šta da radim, ono, gori, selo gori, zima. Rastopilo se, ja, kaže, upadnem u neku rupu, vidim septička jama. I ja upadnem u tu septičku jamu do ovde. I toplo mi fino, kaže, razumiješ, i dole ovo. Nekad je dobro i u govni. Jeste. Držim, a ruku, kaže, držim ovako, jer gore, a ladnoća, držim gore ovako ruku, razumiješ, i dok je... Dok, razumiješ, sam nekako se iskobelio, razumiješ ti, iz te septičke jame. I onda kad sam se iskobelio, ja sam počeo da čaprkam, razumiješ, još u Švabe, pucao se još. Švabe, razumiješ ti, ja sam našao nekoga vojnika, mrtvoga, pa sam skinuo sa njega, kaže. Tako da sam na neki način to umotao, ali streljao sam dobro sve to sa snegom. Čuš ti, odakle njemu to ideje, sa snegom. Međutim, kaže, kad sam ja to uradio, ja sam bio grogi, totalno. Na jedan put, kaže, čujemo mi strašnu vatru, čujem ja, kaže, i ura, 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 naši, kaže, vrše protiv napad, pojure Švabe, Švabe, razumeš, nazad, ovi za njima, preko mene, ja, kaže, nabijem se, kaže, razumeš, među neke mrtve tu, razumeš, pa se pravim lud, a držim, kaže, onu ruku, i prestala mi krv, kaže, zbog snega i tako. Onda sam, kaže, ja razumeš tu predstav, kad su došli ovi naši, kaže, oni pređoše preko mene, sve i posle nekih naiđoše i vide da sam živ, pošto su Švabe morali da ostupe.
I onda su od mene pokupili, kažu, veli me u bolnicu i osjekli mi ruku, razumiješ, i do ovde odmah. I onda je posle toga, razumiješ, on ostao kao ranjenik, posle toga kao ranjenik, on je ostao u vojsci. Šta je on radio? On kaže, ja sam radio neke pozadinske poslove i tako dalje. Međutim, sticajem okolnosti, kaže, razumiješ, i lepo, kaže, ja sam se, znaš kako je, kaže, kritikuju, kaže, pijemo, pa mi, kaže, Rusi samo piju. Ja sam, kaže, kad je on mene, razumiješ, ti teo da nauči kako se pije, razumiješ, ma beži, ne pijem ja ništa. A da vidiš ti šta znači, kaže, kako to Rusi piju. Kako? On naspe čašu vode i čašu, razumiješ, votke. Sad ćeš ti da popiješ tu čašu votke, ali dobro, pošto nemamo votku, kaže, uzmi šljivovic, rakiju. Ajde, popij tu, ali ukap da popiješ, ali nemoj da gutaš. Nego čekaj da uzmeš onu vodu, pa da tu vodu u usta ubaciš celu, da pomešaš u ustima sa rakijom. Pa onda progutaj to i drugo, pa duni na nos, pa ćeš da vidiš kako je to divno. I ja onda to stvarno probam, majkom, veli stvarno čudno, to me on, tako razumeš, naučio takve stvari. I onda šta se dešava, što je najvažnije, to što je on pričao, kako je došao do toga. On je, kaže, ja sam posle toga bio u pozadini, dali su mi, razumiješ, čak čin, razumiješ, potporučnika. Radio sam, kaže, i stvarno su mi pohvaljivali, davali mi neka odlikovanja, kaže. Oni su mi imali neke medalje i tako dalje. Međutim, kaže, 40, čuo sam, kaže, ja, kao Jugoslovenija sam čuo, kaže, razumeš, da se za nekakve partizane, nekakve borbe, razumeš, i pogotovo za nekakvog Tita i Boga pitaj, kaže, razumeš, u toj Jugoslaviji. Koje veze, ja nemam ni ko je to, ni šta je. Važno je bilo, kaže, negde, to je bilo 44. godine, posle, razumeš, negde, posle leta, a to je bilo onda kad je Tito tajno, razumeš, sa Visa, tajno Čerčila, kad je otišao u Moskvu, znaš. Da je napustan, kaže, ja osjetio nešto fini, oni oko mene, sve mnogo fini. Pa mi nešto razumeš, da nude mi, pa ne znam ovo, pa me vode drugari. I na jedan put mene, kaže, razumeš, i dođe, razumeš, i jedan pukovnik. Jebem ti pukovnik za mene da dođe, znaš, ja potpušnik, kaže, razumeš, kaki. Kaže, ajde Žarko. Ja pođem, djeću, šta ne znam, ni ja. I uvedu mene tamo negde u neki, ne znam, dvorac, tamo u Kremlju Boga, pitaj, kaže, Ero, šta je to? Ja pojma, ne mogu da se setim. Važno, ja sam ušao u jednu sobu, puno ljudi u uniformama strašnim, sve neki generali, sve neki maršali, tako čudo. I ja na jedan put vidim uniformi čoveka, moj otac. I ja gledam, kaže, onako jednostavno okamenio se. On pa on. Međutim, kaže, on je to primetio i kaže, zamisli, prilazi meni nekakav maršal, razumiješ, i grli me. Kako je sa mnom bilo, ja ne znam. Glavno, razumiješ ti, to je susret moj sa Titom tada. Da sam ja sreo. Posle toga, normalno, razumiješ, on je poveo mene sa sobom na Vis. Na Visu sam se našao tamo sve među glavarima, bre, među vojskovođama, među generalima, bre, čudo, bre, ja ne znam kako da se snalazi. Ali je Tito bio vrlo, kaže, korektan, mada nije imao vremena nikada, kaže, mnogo za mene, ali je uvijek bio toliko pažljiv da jednog dana, kad je trebao da ide, kaže, kod Čerčila u Italiju, razumiješ, sa Visa, on je u delegaciju poveo i mene. I ja sam sa sobom, kad on pošteno govorio, šta ću ja tamo, po Bogu, brate, besprizorni, razumiješ, iz Rusije, sad ja idem tamo. Ništa, naređenje. Ja sam, kaže, sa starim bio tamo, razumiješ, onda kad je on bio u Čerčilu i tako dalje. Posle toga, kad je on došao za Beograd, onda su oni došli tu. Normalno, Davorjanka pokojna je, razumiješ, i bila tu, razumiješ, i on je bio okolo. Šta je govorio o Davorjanki? On ništa nije o Davorjanki mnogo govorio. On je samo kazao, bilo, kad je jedan put je rekao, bila je Davorjanka, razumiješ, i tu ona je bila, razumiješ, i tu bila Bog i batina. Znaš, ali je bila teški bolesnik. I znam da je, kaže, razumiješ, i po naređenju staroga, razumiješ, i ne zahranja negde tamo kaj dvora, razumiješ, u to. To je, kaže, razumiješ, tako, posle toga sam se ja našao, kaže, u društvu, kaže, u Beogradu, svašta. Na jedan put ja, kaže, razumiješ, i došao, u eliti došao, razumiješ, princ iz bajke. I stvarno ne znam šta da radim. Najveći komunički princ, Titov sin, Žarko Broz. Jeste, Titov sin, razumiješ, a on, razumiješ, glava osjećena Titova.
Niko ne bi, osječena glava Titova, samo što je on imao jaku, plavu kosu, razumeš, ovako ko što ti imaš, ali samo je bila jača, znaš, ali i plavša. I on, u toj, po tome su ga zvali, ali uvijek je išao uspravan ovako. Uvijek, znaš. Tako da, sad je on tamo počeo da čaprka i kad ga je razumeš ti Tito, što kažu, ne ražalovo, njega nisu ražalovali, on je ostao i dalje kapetan. Da li se Tito odrekao svog sina Žara? Nije se on odrekao. Bože, u čemu se radi to? Jednostavno što je on kazao starom, neću da ostanem u ovom društvu pred tebe. Neću ovu bagru, razumeš ti, da ostanem. Pa imaš decu. Imam, ja ću boriti se za decu. Ali ovo je bagra, kaže, ovi namještaju, kaže, meni sve, koliko puta su mi namestili da si, ja kaže, koliko me puta, on kaže, izdriblo, razumeš ti stari, razumeš da sam vakav, da sam nakav, da ga brukam, a ja, kaže, od toga svega što je ispričano, 50% je laž, i to izmišljena laž. A s kim se Žarko družio osim s tobom? Nije sam družio ni s kim. Može da bude neko da dođe, bio je neki Jauković, razumeš, mladić jedan, koji je dolazio, ubacio se u našo društvo, kad smo razumiješ, upoznali se, kad sam ja posle to doveo onu Zlatu u onom hotelu Šumadija, tamo razumiješ, kad je on bio, kad mi je kazao da je burazire, dočekao sam Novu godinu s jednom pičkom ovakvom, znaš. Kaže, i znaš kako dobro, znaš, međutim, prošlo voz, kad ulazimo nas dvojica u tu kafanu, Šumadija, onda preko puta Albanije. I oni kaže, jao, evo je ona, kaže, koju se s kojoj sam dočekao Novu godinu. I sad ja vidim ona u društvu, sedi, razumeš, vidim studentki, ne znam ja. I ja prilazim joj lepo, razumeš, i kažem, ove drugarice, znate se, nećete se urediti, a i vi, drugovi koji ste oko nje, moj prijatelj, razumeš, i na kraju čini mi se da vas poznaje, a on nema hrabrosti da vam priđe, pa ja sam hteo da vas zamolim, ako ćete vi da priđete, da se pozdravi s vama. Ona je odmah ustala i sela tamo i tada je počela ljubav, razumeš, i Žarka i Zlate i onda su hteli, razumeš, na kraju da ja budem kum, moram maš, ne dolazi ovdje, jer ja nju nisam volio. E, onda se prišljam ću tu nekakav Jauković, mlađi čovjek. Onako usput, razumeš, ajde, njima je to bilo, što kažu, čas, razumeš, i da budu sa Žarkom. Šta ti je Žarko pričao o svom životu? Prvi put se oženio s Tamarom, čerkom, jednog ruskog pukovnika. O Tamari ja ne znam ništa drugo izuzev ono što mi je on rekao. Pa a on je rekao meni to kad su vidjeli da gore kod Tita na dvoru, da tako kaže. Kad su vidjeli da je on postao malo jedna vrsta problema i da su mu počeli smeštati i da je on se pokazivao u toj situaciji, da se pokazivao, razumiješ, nezgodan. Jer ipak je, razumiješ, on je naučio na slobodu. I, ali je bio nezgodan onda, razumeš, i onda... Vozio je kola, imao udese. Kako je mogo voziti kola kad on jednom rukom, razumeš, njemu je vozio gruja kola. On imao kola, razumeš, i kao gardijski oficir, on imao kola na raspoloženju. On kola nije vozio uopšte. Nije hteo nikada da vozi kola. Znaš, to su priče, kaki. Ali rekao je Titu, kad su se skršili, da je on vozio kola. Ma kak, pa on je mogao samo da primi nešto, razumiješ, na sebe nešto, razumiješ, da bi spasio nekog drugog. Inače, Žarko nije vozio kola. Kola je vozio gruja. Kad je došao Žarko, razumiješ, 89. u Moskvu. Ja sam tada bio kod mog buraze, razumiješ, u ambasadi i on mi javio da je došao, dođi, razumiješ, u ambasadu, iznenađenje, i na jedan put došao Žarko, poslije Titove smrti, s jednim kapetanom, s jednim potpukovnikom. Onaj potpukovnik vozio, razumiješ, ovoga, kako zove, Volkswagen, onaj Golf, jes. Oni su došli, razumiješ, i sa tim. Žarko nije vozio uopšte. To su samo gluposti i priče. Ja nikad, eto, toliko sam s njim, zajedno sam s njim bio, nerazdvojni sam s njim bio, skoro 10 godina, nerazdvojni. Posle me razdvojili, razumiješ, i moji poslovi, ovam, onamo. On je posle toga odlazio često, razumiješ, i kad se pomirio sa starim, odlazio, razumiješ, i na Brione, jer star je jedva čekao da on dođe. Žarko je se zanimao za politiku. Za politiku? Bože, sačuvaj. Nikad jednu riječ mi nismo progovorili o politici.
Ni jednu, niti sam ga ja pitao, a pogotovo da on meni kaže. Jer prvo ja nisam hteo da on prizna, da on osjeti da ja, da ja idem s njim kao s Titovim sinom. Ne postoji Žarko Titov sin za mene. Za mene postoji Žarko Broz. Onakav kakav je. Blesav, bez ruke, popije, napravi gužvu. Takav kakav je, ali on to nije krio od mene. On je mogao preda mnom da ja mogu da sam ja bio gazda. Ja samo da mogu njega da zaustavim. Jedini koji ga je mogao zaustaviti. Ali moram da kažem i drugu stvar. Opet, seti se. Taj isti Žarko, mene su jurili za tu vešernicu. Mobilisala se izgleda cijela masonerija ondašnja. Da izbace, razumeš, i mene iz te puste vešernice, kad je moj Dragan otišao u Skoplje, znaš, i sada dolazi, a ja bio tada u Centropromu. Bio referent za duvan. I dolazi Žarko kod mene, i tek mi se rodila ova čerka, oženio se 50. godine. I on dolazi kod mene, vidi, kaže, šta je Buraze s tobom, nešto nije, ma nije, pusti me u pičku materu, vidiš da me, hoće da me izbace sa svih strana, pritisla i opština i grad, i svi u opštini gradi kažu, ero, ne možemo ništa, jer veće sile guraju da imaš da ideš. Pa pobogu, šta će ta vešernica nekome? Kaže, treba da onaj jedan dole što je bio nekakav majstor, razumiješ, ali izgleda da je bio neki masonski bog, treba je onda useli svoju kućnu pomoćnicu. I onda, razumiješ, ja kažem njemu, kad mu kaže šta je ovo, ono, ma pusti me, vidiš kako i tako dalje. Dobro, kaže, reci mi, molim te, gde škripa? Pa kako ne bi škripalo kad meni Olga Strubić, razumiješ, koja je načelnik, razumiješ, u CK-u. Sretne mi Ero, pa kaže, Ero, slušaj, znam da imaš probleme sa tim tvojim famoznim stanom, moraš da ideš. I ja njemu kažem, slušaj Žarko, situacija je taka i taka. Kaže, možeš li ti meni da kažeš gde je čvor? Velim, ja koliko znam, ima jedan, zove se Sibinović. On je neki visoki činovnik u vladi Srbije. U palati Beograd, razumiješ, moj kancelarija. Ja sam išao kod njega, istero me. Jedino on, razumiješ, koliko ja znam, on je, razumiješ, na tome. Kaže, pođi sa mnom. Čekaj, ajde, da mi pokaži gdje je to. I on kaže, on onda kaže, slušaj, meni kaže, Era, ti znaš mene, ja nikad ne bi intervenisao ni za koga pod Bogom, pa ni za tebe. Ali za tebe ću da molim. I lepo ja njemu pokažem vrata i on ulazi kod Sibinovića, zatvara vrata i on je ostao s njim zajedno. S tim Sibinovićem. Posle mi on priča kad izašao, ja jezi, užasan, znaš da je nema pije. I uvati je pod ruku i kaže, Burazire, ne brini, ništa dalje. Šta je bilo priča? Kaže, došao sam tamo, onaj čovjek, kaže, pogleda me, poznao me. Ja mu, kaže, odmah kažem, od oslovce, druže Sibinoviću, kaže, otkud vi znaš, kaže, otkud, on se začeo, otkud ja znam njegovo ime. Kaže, druže Sibinoviću, ja znam za vas. Situacija je takva i takva. Za Eru je tako i tako. Sve znam. Ja sam došao druže Sibinoviću. Ne da ja, razumeš, intervenišem nešto i tako dalje, molim se. Ja hoću vas kao čoveka ovdje da molim, ako treba da kleknem pred vama, da dignete ruke od Ere Marijanovića, razumeš, i da mu ostavite tu famoznu vešernicu jer će poludeti čovjek. I onaj čovjek pogleda me, kaže, pa izvuče iz fioke, kaže, razumiješ ti, voliki dosije. Evo ga, kaže, jer. Kaže, ja sam tebi, kaže, druže Sibinoviću, sve rekao. Ja te molim, eto, nađi kako znaš. Jedino što ću ti, to što ti obećavam sigurno, ne daj Bože, da zbog toga ti budeš imao neke kubure i nesreću. Napravit ću skandal da će znati zemlja. To je on rekao. I onda je, kaže, meni rekao Sibinović, kaže, druže Žarko, slušajte, jedini način je da kažete Eri da se pravi lud ni da pipa, ni grad, ni opštinu, ni republiku, ni ceka, nikoga živu neka se pravi luda, ja ću to sakriti,
pa što bude da bude. I kako je bilo, bilo, ostao meni sam. E, sad. I jednog dana, noć, predveče. Posveđa se ja s Nadom u pičku materinu. Hoću da poludio, došla ona moja žuta minuta, poludio, razumeš ti, razumeš, znači da izgazim. I na jedan put, razumeš, otvara vrata, razumeš ti, razi Žarko. I vidi kakav sam ja besan ljut, razumeš, i on poče, razumeš, kao da brani, kao Nadu. Jebem ti, majko, još je braniš, veli. Pa kad skočim na njega, pa nađem neki nož, ovajko, izraz napolje, vidim iz kući. Napolje, sad ću nožem gađati. Vidi on budalu, znaš, i on, nije pijan kaki. Izađe napolje, razumeš, na kraju ja ono izbacim. I posle pet minuta, moja žuta minuta prošla. Ja ulazi Žarko. I kaže ovako, doslovce ulazi unutra, otvara vrata, lupi, znaš, ovac stoji tamo, plače, a on gleda u mene, mamu li ti jebem, kaže ovako. Ti, kaže, razumeš ti na kraju da izbacuješ mene, kaže, iz stana koga sam ja dobio, kaže, a ne ti. Sram te bilo. A ja tada počnem da se tako ludački smijem, kao vidim, istinu mi kaže. I druga stvar, recimo, još isto su njegov, kakav on zna da bude naivčina. On je obožavao moju majku, seljanku. Seljanka koja kad dođe u Beograd mene da vidi. Ona normalno nađe njega kod mene i tako dalje i sad ona čuo Titov sin, ajde Boga ti razumiješ. Seljanka, nepismena. I sad on je nju obožavao. Kad dođe, samo viče kad će da dođe Savka. I jednog dana on meni navali, na mene hoćemo mi da idemo kod Savke u Sandžak, u pičku maternu, u Priboj. Tamo caruje Božo Bjelica i Srpko Bedenica. Četnici, poslednji od mene. O, poslednji, oni caruju tamo. I on meni kaže, slušaj, Era, razumiješ, i rješio sam, razumiješ, dakle, idemo da se pokupimo ti i ja, idemo kod baba Savke. Šta ti je, bre? Idemo, kaže, da odemo tamo kod baba Savke, ću da vidim. Pa jesi li lud, jebote, Bog, razumiješ, kako možeš da ideš, razumiješ, kod baba Savke, kad tamo, razumiješ, odmetnici, Božo Bjelica, Srpko Bedenica i stotinu njih, ima da nas ubiju od jedan put, bre, si lud. I da mi zapale kuću i majku da ubiju. Pa ko su ti, kaže on meni, ma nije u pičku maternu, ko su oni? Ti ja objašnjavam sada ko su, razumiješ, odmetnici, zadnji odmetnici onda. Kaže, dobro kad ti kažu, u redu. Eto, takav je on bio. Tad nisu bile priče da li je Tito, da li je mađarski grof, šta je? Ne, to mi nikad nismo o tome pričali, nikad. Nikad, veruj mi, Bože sačuvaj, čak ga nisam ni pitao kako je došlo do toga da se on oženi, razumiješ ti, sa ovom. Ne. Jer to je za mene bila tabu tema. On je meni jasno rekao, o mojoj majci nemoj, Era, da mi pitaš ništa. Gotovo. Za mene je bilo krst. Jer ja sam vidio da je kod njega neki težak revolt, teško razočarenje. I sad je on razumeš, a i ovo što je on sa Titom nije mogao razumeti da nađe zajednički jezik. Mada ga je Tito, iskreno ti kažem, volio bre. On je posle na Brionima kazao, da nije mogao bez njega uopšte. Kakav Miša? On Mišu nije ni gledao oko Žarka. Žarko je bio prvenac, razumeš, i Žarko je bio Žarko. Bez obzira na sve to. Ali razumeš i ovaj, on je takav čovjek, nema druge, razumeš. Znači nekad ružno o Titu govorio? Žarko? Nikad. Nikad, Bože sačuvaj, razumeš. U politici, Bože sačuvaj, jedino što kaže, od jedinih ljudi koje je tamo na onom, oko Tita, oko staroga, koje ja, razumiješ, i cenim, to je Ranković. Zato što on zna mene da izgrdi debelo, ali ja svaku njegovu grdnju smatram kao očinsku grdnju. To mi je on rekao i ja sam to zapamtio. A šta ga Ranković grdio? Pa grdio ga zato što, razumiješ, i priča se to, pijanci si, ovakav si, nakav si, znaš, i to što napravi mu neku, razumiješ, i svrčku, razumiješ, i sad on kriv za sve. Napravi neko drugi zvrčku, on nije on bio nevin u nekim stvarima. Jer on je bio plahovita ličnost, razumiješ, on kad se naljuti u onoj žutoj minuti, on je budala koji je. Tito dođe sa Egipat brodom, ovim Talebom. Kao da smo negdje u nekom zabitom mjestu u Srbiji pa da čekamo novu godinu. Ja počnem da šetam onda malo okolo, kad tamo ja vidim muzika,
ali malo dalje, ne u drugu zgradu, nego isto tu zgradu ili neka druga sala. Znate li ko je to? To je jet set svijeta. To su od Aga Khana do prinčeva saudijskih i ne znam kakvih drugih arapskih, do svjetskih glumaca, Hollywooda i naučnika i ljudi svake vrste tu se skupi da čeka svake godine u godinu. Dođem ja kod njega, šta je ovo što se uzvrpolio, pričam ono. Kod druža Tito, htio sam nešto da vam kažem, pa možda je to nepametno, ali hoću da vam kažem, moram. Kaži kako ne kažem. Ali, brate, ovo nije zabava za novu godinu, druže Tito. Ma rekao, ima ovamo, druže Tito, malo dalje od vas i od nas. Drugi je dio prostora. Pa što ne kažeš, odmah ćemo tamo, Tito. Ma Tito je čudovište. Kad je on ušao, ja sam mislio ću da pametak od uzvika, od izraza zadovoljstva, od Tito, Tito parola, Tito, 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 to je čudo, razdvoji se na masa, na dva, jedna mu se pusti prolaz, on ide i svako gleda ovako, gledam kako će da ga dirne, ovako, a ženske da plešu, Tito pleše ko dečak, neki mladik. Pleše, jedna dođe, druga, menjaju se tako da. Kako si ti sa izvesnim Legijom spasao Titu život kad si bio u Kanadi? Pa ne, ja ne mogu da kažem da sam ja spasio Titu život. Čuo sam za toga Legiju jer sam otišao, razumiješ, u neki kafić u starom delu Montreala gdje su Francuzi. Zato što sam čuo tamo da ima, razumiješ, srpski jezik govore neki. A oni su svi koji su bili tada, oni su svi bili navijali za Informbiro i za Staljina. Znaš, svi ovi emigranti, naši i mlađi i stariji. I tada mi je prišao, ja sam ušao unutra, eto tako da čujem jezik naš. I kada mi je prišao čovjek onako grmalj, razumiješ, i seo za mnom, je slobodno, ja kažem, izvolite, kaže, ja sam Legija. Ja, kaže, znam o vama sve, vi ste Milutin Marjanović, nego, kaže, znate šta, ja moram da vam skrenem pažnju, ovo je prokaženo mesto. Ovde murija za svaki čas može da uleti i da napravi raciju. I oni nas pokupe, mi imamo advokate, imamo pare i puste. A zamislite, nađu vas sada, razumeš, sa zvaničnom legitimacijom Jugoslavije, to će biti skandal. Ja vas molim da odmah iz ovih stopa napustite ovo, pa ćemo se vidjeti. Posle toga on je meni rekao, ja sam kralj podzemlje, bre. Pa jebio, kaže, ja sam kralj podzemlje. Ja odem, razumeš, i treba da idem da opljačkam ortaka. Nađem nekog jevrejina koji ima gotovinu. To nam mi kaže, važno, znam da mi priča. I kaže, mi lepo, razumeš, spremimo se, razumeš, i znamo da je baba i deda jevreji, da imaju, razumeš, lovu. I onda lepo, kaže, mi upadnemo unutra. I ja uvatim babu, tražim pare, oni počnu da vrdaju, ja uvatim peglu i nju, kaže, stavi na sto i ću da peglam vrelom peglom. I ja dobijem pare. Ona mora sve da da. Eto, to sam kad je tako radio i ja posle podelimo to, kaže, razumiješ, 50% toga uzmu advokati, ostalo, razumiješ, mi podelimo među sobom. Tako smo, kaže, ali zato mene poznaju svi, znaju svi, razumiješ da sam ja kralj podzemlja. Sam ja vrhovni kralj podzemlja ovdje. Svi me znaju. Svi. Pa i on mi je rekao u šali neki put kao prijatelj. Slušaj, bre, ove Četonje, razumiješ ti, i ove tvoje ustaše. Oni su pokvareni, razumiješ ti. Ti mnogo se družiš njima. Ja sam tražio od njega časnu lopovsku reč. Da ono što budemo sada pričali, da daš časnu lopovsku reč, da će to biti totalno zaboravljeno i da ne sme niko da o tome sazna. A on me pitao da nije nešto o Jugi, jeste. Da nije nešto o Titu, jesi i to, veli. Može i to da bude. Kad se on razmislio, kad je. Onda je on kazao, Era, mnogo si mi izbato. Ne, moja lopovska riječ nije tvoja skojevska, razmiš, ili partijska. Doslovce, tako mi kaže. Ali tebe znam, dajem ti lopovsku riječ, neće niko znati o našem razgovoru. Važno je bilo da moramo da nađemo, što kažu, krticu.
krticu da nađemo negde u podzemlju, razumeš, i Montreala ili Chicaga ili negde, razumeš, a to Legija može, kao kralj lopova, jer je on imao vikendicu, razumeš, na granici između Kanade i Amerike. Pola, vikendice je bila Amerika, pola ovo. I čim ga zagude on na jednu stranu, ne mogu mu ništa. Pa s druge strane, ono u drugu stranu. Tako da, takva je situacija bila. I onda, razumeš, ja nisam hteo da petljam oko toga. Šta je i kako je. Važno mi je da meni Legija da časnu lopovsku riječ, da neće ništa od ovoga da procuri što budemo mi tražili. A on, ako hoće da prihvati, da nam pomogne, da dođemo do svih podataka koji mogu da budu interesantni za put Titov u Kanadu. Posle toga smo se mi sretali kad je Tito otišao, ali ja nisam htio da ga pitam. Mada on jedan put u šali rekao, razumeš, pa ti nikad ne pitaš mene da uradih li ja nešto, pa ja verujem da si uradio. Šta imate pita? Kako si ti, Ero, spasao život prilikom streljanja đaka u Kragujevcu 21. oktobra 1941. godine? 20. oktobra bio je ponedeljak. Mi smo tada dobili nalog, razumeš, prije toga na 10-15 dana došla je naredba da se mora gimnazija otvoriti. Da moraju škole da rade, zato što, razumeš, bilo je puno šumnjaka, mi smo da razmišljali o nekim šumnjacima, jebo partizane i četnike, niko nije znao. Postojali su šumnjaci. I da ne bi omladina otišla u šumu, veljda Nemci su naredili, otvorite škole. I otvorena je škola i mi smo pošli u 7. razred gimnazije. I u ponedeljak, to je bilo 20. oktobra u ponedeljak, mi smo otišli u školu, vidimo gužva po Kragujevcu, katastrofa, neka muvanje, vojske mnogo i tako dalje. Pojma nemamo šta je. Ko zna od nas da je još prije 3 dana, razumeš ti, tamo razumeš ti, ono gdje je rođen, razumeš, Toma Nikolić i drugi, razumeš ti, tamo sela pobijena, popaljeni, pobijeni ljudi, sve to čudo napravljeno, niko to ne zna. I onda, pođemo u školu, i onda naša gimnazija je bila blokirana, razumiješ, kao gimnazija, ona stara, od Vrenovića, još od Nemaca. Lepo na čas uši, normalno sve. Muvanje, provode ljude neke, razumiješ, u strojevima, otud do zavoda, sa svih strana, idu ljudi, mi prolazi, nas niko ne dira, dođe smo u školu i ajde na časove. I u 12 sati noću, 12 sati, lupa neko na vrata, razumiješ, od škole, otvaraju se vrata i ulazi Feldwebel, naš onaj podoficir i 2 vojnika. Raus! Švajne! Ovo, ono, tamo, vamo, ova žena ustala pa molila na nemačkom, man ljudi, čekajte, ovo je učionica, veđak. Napolje, sve to, znaš, istaraju nas napolje. Svi su nas skupili u dvorište. I sada su nas odvojili, ali smo morali da imamo đačke knjižice. Svi oni koji su bili stariji, koji su bili stariji od 16 godina. Od 16 godina, tako. Onda on je na jednu stranu. A ovi drugi koji su bili mlađi, njih na drugu stranu i puste ih. Ide. I ja sam, kao sam bio stariji, razumeš, ja u drugu gomilu, idem tamo i sedam pored mene jedan moj drug. Pustite vi njega. I on me pogleda švaba i baci ga u drugi red. I on ode. Nas su pokupili, postrojili u trojicu i onda smo išli dalje, razumiješ, kad crkve i prava smo, onda puno naroda se skupilo i gomila. I idemo sada gore Prestolarska Petra ulicom, onda u ono vrijeme, ka Šumaricama. I kako idemo, ulijeće jedna žena, sa strane naroda se skupio okolo. I jedna žena, onda ona ponela, razumiješ, kožni kaput i ponila neki paket i došla i trči ovamo i dolazi kod mene u stroj, ne pita, ona je gura švaba, ali ona dolazi kod mene i kaže, Marijane, molim te, Marijan su me da zvali, Marijane, molim te, da znači ti naćeš Boru tamo, vidiš, ponesimo ovaj kaput i ponesimo da pojede nešto. Kako da ne, to je zakon. I nema šta, ja sam to nosio sa sobom. I čak mi to nisu švabe oduzeli gore kad su nas pretresali, čak su mi nožić uzeli, ali to nisu hteli da uzmu, znaš. I kad smo onda izašli, onda 3 topovske šupe su bile pune, skroz.
A onda nije imalo dalje mjesta, nego je sada kad se ide u Šumarice livada ovako gore, gdje tamo je sada muzej. Ja sam stao naprijed i počeo da se prsim, kao hoću da budem ja naprijed. A ono iza nas ima 2000 ljudi, a ja sam baš u prvom redu. Nailazi njemački oficir. I nailazi jedan u kožnom kaputu s njim i nailazi jedan srpski oficir, onaj Ljotićevski. To je bio Marisav Petrović. I znam da je taj Marisav znao da kaže, razumeš, ovako nekome. Imam nemam pojma. I neki su izlazili. A ovaj komandant ide dalje i kako sam ja ovako išao, kako ga on ide, stade predame. A ja imao neke naočare ove metalne, znaš, ovako bio sam kratkovit. Ja ga gledam i smijem se, imao plave oči, znaš, ja crnu kosu, znaš, onako. Ja ga, on me gleda onako i ja ga gledam i ništa, on produži dalje. I da jedan put, razumeš, Marisav kaže Krušković ovome mom drugu, koji je Ljocijevac, znali smo da je Ljocijevac, jer bi ga nismo ni znali šta je to. Kaže, otkud ti tu? Razumeš? On kaže, ajde, brže nekoga izvadi, kaže. A ovaj se zbuni, čovjek ne zna koga, pa tap, uvati našega profesora, razumeš, latinskog jezika, Tomu Ružića. Pa njega izbaci napolje, ovaj ga zgrabi i obaci u neku drugu grupu. A Švaba ode dalje. Jer tamo je bila jedna grupa gdje su bili zatvorenici, razumiješ, kockari i tako dalje, ta prva grupa koja je streljana. Ovo je bila druga sada gdje sam ja bio. Ta je trebala da bude streljanje. I onda on otud se vraća i kako ide, a mi nema veze streljanje, kakvi mi mislimo da ćemo negdje, razumiješ, u internaciju, razumiješ, ili u Borski rudnik, kako streljanje. I onda stade ponova predame, ovako stade, mesne ruke na leđa. I gledam ovako, a ja ga gledam u oči tako i smijem se. I on sam učin ovako. Du! Heraus! Kad on kaže Heraus, ona dvojica, razumiješ, i Volksdeutschera. Imali su ovdje Werkschutz piše, tako, to su sve Volksdeutscheri. Zgrabiše me tamo, razumiješ, i izvuko se me napolje, a brže iskoristim priliku, kažem ono Švabi, molim te, pošto govori srpski, samo da napišem adresu moje majke u Sandžaku, da ću ja otići negdje u internaciju, pa da dam ovom mom drugu Viću Bušetiću, koji tu sedi pored mene. I onda on lepo, razumiješ, i na kraju kad dam ovo, onda su oni nas kupili tamo, bacili su nas samo u neku drugu grupu, između Šupa, imalo je prilike 400 ljudi. E onda je Kriger pošao zajedno sa tim Gušićem koji je bio prevodilac, imao kožni kaput i on je sada održao govor nama koji smo bili ekstra tamo, ono drugo društvo tamo, nego kao koji smo bili izdvojeni. Održao nam je govor i ja znam da je kazao, mi smatramo da se, prevodi, da ste vi odani vladi generala Nedića i vi ste slobodni. To znam. Znaš, da je onaj preveo. I onda ja sam znam samo toliko da kad a mi smo tada tog momenta čuli da pucaju dole, razumiješ, i kaže ovo, pa ovo streljaju. Tada smo tek čuli. I onda je došlo do zla i sad na kraju, na jedan put, kad je kazao, razumiješ, vi ste slobodni, verujte mi, ja to pričam vama sada, ali ja kakav sam izgledao, ne znam. Ali ja sam vidio deformisana lica, razumiješ, ljudi kad su to čuli i koji su pola njih seli, ja sam seo. Onako. Međutim, Švaba drži ruke ovako, kapun ovako, i smeje se kad to gleda i srpski kaže ja, slobodnu, slobodni. Raus, pa tamo na Milanovački drum, treba se izađe. A ja onda, razumiješ, kad sam to vidio i polako idu, svi trče, i to džumle trče, razumiješ, samo na izlaz na drum, a ja ne smijem da idem ovako, nego mislim se neko će me gađati u leđa, nego ja okrenem guzicu, pa idem guzičke napolje, a gledam u Švabu ovoga i ove druge, da me neko ne dirne. Pa kad sam izašao, razumiješ, napolje na taj drum, 3 kilometra do centra Kragujevca, nije me metak mogao stići.